sad vidjeti špicu, ali ubrzo ćete vidjeti i brkove. Najvrednije brkove na Balkanu. Ljudi, pišite da li se čujemo i javite jel sve ok, da li vidite sve. Ajde da vas uvedem u večerašnju emisiju, da vas uvedem u 2,5 sata, 3 sata slobode. 3 sata slobodnog programa kojeg nema nigde. Gde postoji cenzura, program koji nije samo program koji menja i svest i uči mnoge ljude da mogu da budu slobodni i da rade to što voli, da budu uspešni u tome. Živimo u eri nove normalnosti, sećate se te reči, više ne spominju. Ne spominju više veliki reset, je li tako? Nema više velikog reseta. A veliki reset je počeo da jede one koji su ga i propagirali. Između ostalog, o svemu tome i svim naravno temama pričat ćemo sa profesorkom, doktorkom Milom Alečković. Mila, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Krenuo si sa brkovima, ja taman rekao da ne pričaš možda o meni. Ne. A ti si svoje zaveštao kao Dali, je li tako? Tako je. Šta ja mogu više da kažem od toga nego večerašnja gošća je neko ko je zajedno sa svima nama stao na rep COVID agendašima ovde u Srbiji ali zajedno sa tim, ja sam u prošloj emisiji, sećate se kada je bila ova Jelena ovde, rekao da ono što niko u suštini nije pričao, a nisu pričali o tome jer u suštini ni ne smiju ili nisu imali prostora, ali ja nekako mislim da je glavni krivac za sve ovo što se dešava. Inače, u Novom Sadu je pre sat i po vremena dečko ubio svoju devojku u solarijumu, pa izvršio samoubistvo. Da je to posledica direktna onih zaključavanja, maskiranja, onog maltretiranja, one propagande, one segregacije, onog nacizma koji je sprovođen nad nama. Mila, ja sam pogodio malo. Jesi, i malo više. Na tvom kanalu smo jedino smo tu u stvari mogli da pričamo sve. Kad je u pitanju ta, kako ja zovem, COVID operacija, a o tome sam držala predavanja na raznim mestima u svetu i ono posljednje što je bilo, to je na jednom kanadskom univerzitetu i jednoj kanadskoj grupi lekara koji su divni ljudi i koji su se borili protiv te agende kao i mi. I ja sam to predavanje koga zanima na engleskom je i dalje na mom Facebooku, pa ako hoće može to da posluša. Ja sam počela to predavanje sa rečenicom: ne znate koliko je bila strašna vaša istorija. A zato što su i oni maltretirani. A pri tome sam mislila na najgore eksperimente mind control programa koji su rađeni baš na Allan Memorial institutu u Montrealu. Najstrašniji eksperimenti su rađeni u toj kući strave. I oni jadnici koji su u toku tog COVID operativnog inženjeringa sve to morali ponovo da gledaju taj film, a da se nisu sećali i nisu imali taj odbrambeni mehanizam jer su to nove generacije, onda sam im rekla: nemate pojma kako tešku prošlost imate, pa da se malo setimo šta je rađeno posle Drugog svetskog rata kod vas. Cela COVID, a što se tiče Srbije i uopšte ovog regiona, Balkana i regiona takozvane jugoistočne Evrope, ja ne volim to zapadni Balkan, mislim, što ništa ne znači, jel? Jedino smo na tvom kanalu mogli da se izrazimo i mi iz Srbije i ona naša prijateljica iz Zagreba i ona iz Slovenije i ona iz Bosne. I ovo je, stvarno smo se bili ujedinili, čak su se čudili neki ljudi koliko mi možemo da govorimo, a jedino smo mi tada i govorili o tome šta rade sa svešću i umom ljudi. S druge strane, evo, ja sad, ti znaš da ja nikad ne laskam, naprotiv, taj sajt nulta tačka, ja ne znam, to je najbolji sajt koji postoji, koji ažurira ono što se danas u svetu dešava, jer sada upravo postoji to odbrambeno potiskivanje
tih koji su nas maltretirali. A šta znači to? Pa sad je njima neprijatno da priznaju koliko ljudi umire, kolike su sekundarne posljedice, da je federalni sud u Americi rekao da je sve ovo bilo štetno, genski tretman, je li tako, koji veze sa vakcinama nije imao, da je medicina samo bila taoc, to smo od početka pričali. I sad sve to priznaju i priznaju i priznaju. I niko od ti, naravno, jedan deo njih je već pokojni, ti koji su najviše napadali su, nažalost, otišli u večna lovišta, a ovi koji su ostali živi, a sećamo se kako su nas degradirali, nazivali bitangama, COVID bitangama i tako dalje, oni nekako beže od nas, potiskuju i sad ih je valjda sramota zbog tog naduvanog ega i sujete da kažu da su grešili. COVID operacija je bio pravi mind control, samo je to bio mind control ne u zatvoru i u bolnici, nego na celoj kugli i na celoj planeti, znači to je bio logor pod otvorenim nebom i naravno soft varijanta u smislu da je opet medicina bila uzeta za taoca, kao ostalom i u eksperimentima u logoru Dachau, sve je to uvek isto. Međutim, sad je to bilo onako još bolje upakovano, još stručnije, još misterioznije, sa novim generacijama koje nisu znale šta se radilo u toku Drugog svjetskog rata, koji nisu znali šta su radili nacisti, koji nisu znali šta je radio Kurt Lewin, 1947. daleka 1947. teorija šoka, koji nisu znali ni šta je radio psihijatar Hebb, šta je radio psihijatar Cameron, šta je radio Milgram, ništa to nisu znali i zato što nisu znali, neznanje je uvek veliki problem, oni su morali da odgledaju film ponovo, znači zlo se ponovilo jer nije bilo transmisije. Mi smo jedini tada pričali i evo samo to da kažem, pošto si time počeo, sve ovo što se danas dešava je u stvari post-covid sindrom, ima to i drugih razloga, ali uzrok je jedan, razloga ima koliko hoćete, a uzrok je jedan, to je post-covid sindrom, po meni mnogo gori od vijetnamskog sindroma, jer je zahvatio upravo decu, objasnit ćemo zašto decu. Pa zato što, to se treba da te pitam, ok, mi koji smo bili svesni svega što se dešava, to mi koji smo znali nešto, da to ne može da bude onako kako nam predstavljaju u medijima, mi smo reagovali na jedan način, odbrambeno, ali tako. Ali šta je sa onima koji su bili između? Ne ja sa onima koji su prihvatili i doživjeli tu fake slobodu, tako da kažem. A najviše tih ljudi, najviše tih živih bića koji su bile između, su baš bila deca. Deca, kad je reč o odraslima, onda su to ti slabi karakteri, konformisti, mazohisti i tako dalje, to je sve imate kod Hane Arendt, ko održava totalitarne režime i naciste, to je ta populacija ljudi koji se ne bune, koji možda nisu zli, ali se ne bune, trpe, savijaju se. Toga je bilo dosta, nažalost, ovdje. Bilo je, naravno, oko novca, korupcija, ali bilo i oni koji ništa od tog nisu imali, pa su se podvodili po to. A kad je reč o deci, nad decom je učinjen stravičan kriminal. Pođimo samo, evo, zašto sad imamo talas nasilja. Naravno, sad talas nasilja može da se objašnjava i drugim stvarima i to ćemo reći da ovdje ima i drugih operacija nad decom. Ali, ajde da pođemo od te prve, od te uzročne. Setite se kako je bilo sa decom. Deca su imala one kružiće u kojima su morali da stoje. I se sjećate onaj socijalni inženjering, kružić jedan, pa na 10 metara kružić drugi, pa treći da virus ne bi kobajagi došao. Pa onda oni šatori plastični gde su deca, jeste se izolovano, to je bilo sensory deprivation, to je bilo senzorno lišavanje. On je zatvoren u tom kobajagi plastičnom šatoru, pa ne može iz njega da izađe, onaj drugi kao Indijanci, znaš, ono u ovim... Pa sviraju one flaute... Sa rupama na maskama, pa... Sedi i onda imate krpetine na usima koje ne može da skine ceo dan, znači ne može da diše dete, ne može da nauči Udiše da govori. Udiše svoj ugljen dioksid. To obaška i acidoza u telu odmah, ali ne može da nauči ni da govori kako treba ako je malo dete u školi, jer to je ta krpa ga vuče, ima glavobolje, sve što hoćete. To su sve bile neurološke, fiziološke, somatske posljedice. Ajde sad sa psihološkim.
Kako je dete koje je moralo da bude udaljeno od svojih drugara, ne sme da mu priđe, ne sme da ga uhvati za ruku, ne sme da ga poljubi, ne sme da se druži, ne sme da se osmehne, ne sme da nešto vikne, to su deca od 6-7 godina, hiperaktivna, kako se to sad kaže, u stvari potpuno normalna, jer taj sindrom hiperaktivnosti je uglavnom, bilo, mislim, uglavnom je to budalaština. Ne kažem, ima neke dece hiperaktivne previše, ali u principu su to normalni periodi, 6-7 godina kad su deca hiperaktivna, aktivna, ali se izmislila neka nova dijagnoza. I sad to dete ništa od toga ne može. Ne može da govori, da peva, da se smeje, da poljubi drugara, da ga uhvati za ruku, da se igra. Kakva su to deca? To su deca koja su naučila da slušaju, kao u eksperimentu Steli Milgrama, koja su naučila da budu iracionalno poslušna, i koja su naučila da budu male sluge. E sad, kad prevedemo to u našu materiju, karakteri koji se stvaraju kod takve dece, pošto je u pitanju 5-6 godina, pa i nekad su bila i mlađa, šta je karakter koji se stvara kod takvog deteta? Pa to su mazohistički karakteri. To su mazohistički karakteri od starta. I sada, kad mi kažemo, a mi znamo šta je mazohizam, koji je uvek vezan za onu drugu stranu, ima obe strane mazohizam, znači to je jedan novčić sa dva lika. Kad se probudi onaj drugi lik sa druge strane koji počinje na S, onda imate izjavu uživao sam u kricima dok sam pucao. I šta se sad čudimo? Šta se sad čudimo što jedna devojčica kaže ha ha, nećete ustati iz groba, pa ovako pokazuje. Šta se čudimo? To je ta posljedica COVID maltretiranja, kad ste ih mučili da budu, da budu sluge, da se savijaju. E sad dolazi njihovo, sad ću ja da se iživljavam i da se osvetim. To je isti Ja fenomen. sam se pitao, Mila, gde je krizni štab? Kad je toliko dece Sada, ubijeno i sutra. pa Gde nema je krizni kriznog štab? štaba, pa oni imaju. Jel postoji bilo kakav krizni štab? Jel postoji bilo kakvo telo? Ne, Ja to ne nisu ništa. znam. Ne, Ja pa ne postoji. sam rekla da je ovde potrebna mentalna hitna pomoć, ali Tako. se postavlja pitanje ko će to da radi, jer oni ne znaju ni šta je to. Prvo zlo su nam naneli bar neverne psiholozi koji su ušli, to je ta nova generacija tih nekih feminističkih studija. Mislim, nemam ništa protiv feminizma, ali to su studije koje oni više ne rade ono što smo mi učili, neurologiju, biologiju, sve o pravu, dečju dušu, psihijatriju, poremećaje. To je jedna ozbiljna metadisciplina. Nauka o deci, oni to ne rade, i to je jedan sloj tih površnih psihološkinja koje su ušle, nažalost psihološkinja, najviše socijalnih radnika, ali ima nažalost i naših kolega, koji u stvari jako malo znaju. I oni su nam napravili veliki problem u ovom društvu, jer oni više ne znaju kako se radi sa decom. Pri tome, taj Barnevernek sistem, to smo kod vas jedino i mogli da pričamo, i još neki drugi kanali, onako preko zuba, samo nemojte to pominjati, nemojte o deci, nemojte o deci. A u stvari oni su nam izbrisali nauku. Kad je mene taj nesrećni Vulević, evo moram ponovno ga pomenem, mada je on skroz nebitan, ali evo sad on se sad diže iz groba, evo ga ponovo u medijima, kad je on rekao šta se mene tiče što je Mila psiholog ili psihijatar. Tako je rekao. Pa se kad to kaže neko ko je savjetnik u 60 godina u socijalnim centrima, on se postavlja pitanje, ko ste vi, šta vi radite ljudi, ko ste vi, ko je vama rekao da vi znate šta je dečja duša, šta je dečja psihijatrija, šta je dečja psihologija? Pa mi smo ti koji pravimo te zakone. E, oni su nas izbacili, struku su izbacili, i uveli su te svoje radnice, soc radnice, kao ta neka Igić s kojom sam se sudila, pa neću da pominjem dalje jer je skroz nevažna, ali takvi ljudi su brifovali, oni su brifovali, kako oni to kažu, Srbiju, Crnu Goru, Makedoniju, Bosnu, sve živo okolo, da uče kako se postupa sa decom. I oni su ti koji su uveli licencu na čuvanje deteta, 2 godine licenca, pa ide u drugu porodicu, pa licenca, pa ide u treću. Iz razne te besmislice. Oni su ti koji prihvataju ovaj World Health Organization sad pravi projekat takozvane seksualizacije dece od nulte godine, kažu, to mora da se radi i da se stimuliše dete od treće godine. Kaže, to ja ne prepričavam, nego citiram vam jednu stavku, treba, kaže, stimulisati onaniju deteta od treće godine života. Dete, mislim, onanija je prvo autoradnja, jer dete u trećoj godini života,
ko će da stimuliše, naravno odrasla. I to je onaj povratak doktora Kinseya i njegovog Kinsey Report, znači njegovog načrtanija njegovog šta treba raditi s decom na nesreću. I sad se vraća korak po korak ozvaničenje onoga zašto je recimo DeSantis u Floridi potpisao pre neki dan smrtnu kaznu, a to je silovanje male dece. E, ajde sada da vidimo kad počne to zapadne istočne vrednosti, čije su vrednosti, šta se radi, da vidimo ljude u svetu koji se stvarno bore protiv toga, a ljude u Srbiji koji se ne bore protiv toga. Koji šta više propagiraju. Koji propagiraju. E, ovaj sloj, ja namjerno kažem Barne Vernet radnica i nađe se tu i neki na nesreću psiholog, ali uglavnom su to, nažalost, socijalni radnici, koji su učeni po tom novom programu, koji mora biti isteran iz Srbije. Zato su mene napadali. Što sam ja videla što oni rade, ja sam čitala taj program. To je užas. Oni su potpuno našu nauku izbacili. I kako sada vaspitavaju decu, roditelje, nastavnike, pa to je strašno. I ono po obdaništima što rade. To je ono što je uzrok ovakvih poremećaja. A posle toga imamo, znači, uletanje svih tih službi koje nemaju veze sa klasičnim našim obrazovanjem koje smo mi nekad imali u ovoj zemlji, odlične dečje psihologe i psihijatre, pominjala sam ih, imali smo odlične. Ja kad sam otišla u Francusku da se školujem, ja sam prvo radila kod Piagea i on je bio u Švajcarskoj, ali kod njegovog Grecoa u Parizu, to je bila direktno ta škola dečja inteligencija. Posle sam prešla na kliniku. Oni su meni rekli, vi sve znate, znate istok, znate zapad, znate Luriju, znate Luriju, znate Muriju. Pa neurologe ruske. Znate Muriju. Jeste, ne mislim na rusku neurologiju, a znate kaže i američke studije. Pa rekao, mi smo sve radili. Mi smo sve radili u toj zemlji. Mi smo imali fantastično školstvo. To je sad sve obrisano. Ali kako ako ste imali fantastično školstvo, kako kažeš? Fantastično školstvo bilo je i u Jugoslaviji. Da, o tome priča. Roditelji ovog dečaka i onog bolida iz Mladenovca su produkt tog školovanja. Vidi. Ili greška. Otimanje beba i otimanje dece i ono što je rađeno, to su bile kriminalne radnje koje su, kako da kažem, kriminal je kriminal. Ali nije bio uvoz obrazovanja s polja koje ti neko nameće kako ćeš decu, da li smeš da daš ćuškicu ili ne. I da li ćeš da kažeš detetu, mislim, mi smo radili ozbiljnu nauku pre svega, ali govorimo o tradiciji obrazovanja. Poštovali su se stari pedagozi, stari psihijatri, stari psiholozi koji su stvarno znali neke stvari. I nije bilo nametanja ovih patoloških sadržaja koje sad nameću i tog, recimo, tog sada, te nagle, jel, seksualizacije ili da dete možda menja pol u šestoj godini, da li je zadovoljno, nije zadovoljno, jel te sine, jel te tata lupio po turu, ajde prijavi tatu, pa onda uzmu dete. Dobro, naravno. ali izvini, to nije postavljeno. Moje pitanje je bilo da su roditelji ovih koji su izvršili masovne ubice. Živali nekada, pa. Mediji greše, kažu serijski. Nisu to serijski ubice, to su masovne ubice. Serijski ubica ide po Kaliforniji 70-ih i stoperke ubija. Serijski. Ovo se desilo oblika u jednoj epizodi. Da, ali ima raznih oblika serijskih ubica. Pa to je potencijal za serijskog ubica. Potencijal, ali prosto nije sakrivao svoje tragove. Prosto je... Da ti kažem, imaš serijskih ubica, psihopata, sadističkih, narcisoidnih, koji ništa ne sakrivaju, nego, mislim, sakrivaju, ali začekavaju policiju. Začekavaju policiju, novinare. Čik, nađite me, pa da. Da, ali gledaj, kažem opet, roditelji tih ubica su školovani u nekom sistemu koji, pa kažemo, jesu, da je bio valjan. Vaspitani u tom nekom sistemu. Ja ne znam sistemu. Šta su oni a bili. Tvoja teza i moja je takva da se sve nosi iz kuće više da. Nego iz škole. Vidite, imaš normalnu raspodelu po Gaussu. Ti ljudi su bili ekstremi. A sad su oni u normalnoj raspodeli. Sad su na svakom koraku oni. U tome problem. Postoji, mislim, patologija je dinastija. Postoje patološka struktura od kako sveta i veka. Ne možemo to objašnjavati sistemom obrazovanja. Ali ja znam da su se moje kolege iz onog vremena jako borile protiv patoloških elemenata. Ja se sećam tih profesora. Sada ti imaš ljude koji jednostavno svaku glupost koja dođe s polja prihvate. Svaku glupost. Prvo,
taj način, kako da, taj način hraniteljstva, evo o tome sam pričala pa neću da dalje ljude zamaram, ali to je nešto što, ja sam mislila su to neki dobri ljudi, jel tako, to je nešto što treba isterati Srbe, to je novina koja nije postala. Šta sad to znači? Seljakanje deteta iz jedne u drugu porodicu. Pa molim te, ako dete ima roditelje neadekvatne, radi s roditeljima, pomaže ih finansijski, leči dete, ako nema, onda ide na usvajanje odmah. Nema to seljakanje iz jedne u drugu porodicu u godinama kad se identifikuje. E, to mi nije bilo jasno. Neću da to se je program, to je norveški program. Neću da se zadržavam na tome, ali odnosno, samo ću da Američko, kažem da mi nikada nije bilo jasno realno da hraniteljskim porodicama se daje novac koji bi mogao da se daje porodici čije je dete. Ma ne, to je jedna od devijacija, ali ti imaš milion stvari tu. Recimo, to usvajanje za velike količine novca, šta je to? Pa država Jermenija tuži te fondove američke, to su te američke kompanije sa kojima je vlast u Srbiji potpisala ugovor. To nekada nije bilo. Ne znači da neki ljudi iz polja nisu dobri ako dete nema nikoga, može to sve i da se usvoji iz polja dete i tako dalje. Međutim, ovo nije to, ovo je bukvalno trgovina. Imaš cenovnik na sajtu, imaš stranicu za ovakve patološke kategorije, stranice za drugu i onda traže dete, kaže naci program, jel, traže dete, ja hoću da ima ovakve oči, da ima ovo, da ima ono, da ima te gene, da nemoj slučaj da su crne oči nego plave, mislim. Dobro, ali Mila, izvini što te prekrivo, hoću se vratimo na priču. Da se novac je u pitanju, novac je u pitanju. Teme za početak, stvarno te teme koju obrađuju odjednom na televizijama vojni stručnjaci ukrajinskog backgrounda su odjednom postali stručnjaci za masovna i serijska ubistva. To je postalo potpuno suludo. Znači, viđamo jedne tiste ljudi koji su juče pričali o ratu u Ukrajini, koji sada rešavaju problem sa kojim stvarno nemaju nikakve veze. Naravno, neki to odmah i gledaju da povežu, čak i sa Rusijom, idu do tog ludila. Ali, ako ćemo da pričamo o struci, i ako je ovde u Srbiji na globalnom nivou postala glavna teza struka da se pita, evo je struka. Ne, neće. Evo struka, i zato, pazi, stvarno hoću, jer na televiziji sam video svakojake. Video sam samozvane psihologije, psihijatre sa kursevima, Instagram kursevima i to. To mene ne interesuje. Ja hoću da čujem iz tvog ugla šta se tu desilo u glavi. Šta se desilo to u glavi? Jer svako predstavlja svoju priču, povezuje ga sada sa nacističkom ideologijom. Pa povezuju i onog u Teksasu sa nacističkom ideologijom. Svi su nekako povezani sa tako oni tvrde. Dobro, to kad počne, može da se sve je povezano na ovom svetu. Samo nije povezano sa zadrugom. Pa s tim je možda najviše. Sa zadrugom nikako, ne. Ali oni ima jako mnogo nekompetentnih ljudi, ali da malo ljude nasmemo, da ne ispadnemo, jer ovo su užasno teške stvari. Ja sam kod tebe i pričala da su mene izabrale moje kolege da budem direktor instituta za kriminologiju, koji, mislim, bilo je dobrih ljudi u to vreme i onda naravno dođe neki čovjek iz vlasti i kaže, ljubazno kaže, bolje da malo sačekamo, ne može Mila i tako da. Znam ja dobro tu priču. Onda su nastavili da rade to štancovanje nekih radova, koeficijena. Dobro, Mila, pusti to, dajde, pitao sam te. Pitao si me. Vidi, tu smo, malo smo se malo čas šalili, pa smo rekli, ima tu više kognitivnih stilova. Imate ovaj stil, svi smo krivi, to je, ja to zovem stil crvenkapice. To je ono, jao, kako nam se to desilo? Pa zar je moglo? To je najlakše reći. Pa sad smo dotle došli. Pa to su opšta mesta. Mislim, nije to pogrešno. Ali to je prva oktava. Ali neće se popnu do osme. Neće se popnu do osme. Pa onda imamo ove razne krivce, kao taj neki sa crnim naočarima, Vulević, koji se sad odjednom oni objašnjavaju to. Objašnjavaju oni psihologiju, oni su nas isterali, našu struku su isterali. Onda imamo ove koji ništa nisu shvatili, zbunjeni, sluđeni. I posljednja grupa smo mi koji nešto objašnjavamo. Dijagnoze pogrešne potpuno. Medija pišu gluposti. Evo sad je izašlo, pre neki dan je izašlo, dečko je bio podvojena ličnost. Pazite, ja sam to, mislim, ja moram ipak da kažem ljudima, nema podvojena, nema trunke, to su sve pogrešne stvari. Znači, totalna nekompetentnost. Ili je neki kolega, nažalost, tako nešto rekao, ili su počeli da konfabuliraju, same novine daju. Lupaju šta stignu, Mila.
Pazi. Eno, otac ovog iz Mladenovca, izvini, sahranili ga, danas ga uhapsili. Čovjek šta je ustao iz groba? Znači, pa to je the show must go on. Evo sad ovako kako to izgleda od podvojena ličnost. Podvojena ličnost je deo, pošto si pitao šta se u glavi dešava, to je deo schizofrenog spektra. Ima tu raznih, ima raznih poremećaja schizofrenog tipa, SCH crte. Imamo onaj minus poremećaj, to je recimo povlačenje, osamljivanje, nedostatak socijalne inteligencije, zatvaranje, nema socijalnog života, nema ničega. Imamo ovaj plus pol kad su ovaj, u pitanju halucinacije, glasovi koji se čuju i tako dalje. Dečko nema nijednu stranu te schizofrene slike kliničke. Niti je ovo plus, niti je on u minus. Niti je on imao halucinacije, niti je neko ko nema socijalnu inteligenciju, ko se osamljuje i tako dalje. Znači, totalno pogrešna stvar. Onda šta znači podvojena ličnost? On je ubio hladnokrvno, premeditirano, smišljeno, precizno, sadistički, svesno i na kraju rekao uživao sam u krivicom, ako je to tačno. Znači, to je jedan lik. E sad, ako mi kažemo da ima podvojena ličnost, znači drugi lik bi trebalo da bude drugčiji od toga. Afektivan, uplašen, zastrašen, anksiozan, koji osjeća krivicu povreme. Pa ste, sad imamo podvojene. A gde nam je ta drugi lik? Nema tog drugog lika. Znači, totalno pogrešna dijagnoza. A šta je dijagnoza? Pa, sociopata, egzogeni, spoljni uslovi, ja bih rekla dobra psihopatska crta, narcisoidne psihopatije, zato što je uvređen, što nisu ga svi obožavali, on je razmaženo dete, uvređeno bio, na osnovu ovog što, izvinjavam se ljudima, ako sam rekla nešto što ja na osnovu ovog što sam mogla indirektno da veštačim, nisam dečka videla oči u oči, da. Znači ovo je indirektno veštačenje. Ono, ako je sve tačno što su rekli, to je psihopatija, to je znači zaleđene emocije koje je pitanje da su i stvorene u detinjstvu, ta mazohizam okrenut u sadističku crtu, osvetničku, narcisoidnu, vrlo surovi psihopatski karakter, ja bih rekla da je već karakter, da nije samo crta, jer to je samo kontinuum, ali ovdje ja mislim i karakter u pitanju. Ako je stvarno rekao to na kraju, to je već karakter psihopatski, znači to su ljudi koji nemaju osjećaj krivice, nemaju emocije, nemaju empatiju, nisu nikakve emotivne, afektivne žrtve, to nije ubistvo iz afekta, gde mi veštačimo neuračunljiv. Pa ste, ljudi brkaju kad se kaže lud je. Kad kažete lud je, narode, to ništa ne znači. Ima mnogo vrsta onog što narod zove ludilo. Afektivna psihoza, schizofrenija, paranoja ili ova manijakalno-depresivna, po starom podeli sad to drugčije zovemo, ali svi imaju podvrste, to su bolesti afekata, afektivne psihoze, znači su bolesti emocija. I ako neko ubije u takvom suženju svesti, mi ćemo reći da je neuračunljivi, oslobodit ćemo. Mislim, u zemljama u kojima se može to tako raditi, ovdje ne može, ne ide u zatvor, ide u bolnicu, je tako? Leči se. Nije znao šta radi. Došao je do suženja svesti. Često ti na sebe posle dignu ruku. Ali ovdje je nešto sasvim drugo. Ovdje nije ubistvo u afektu. Ovo je ubistvo sa smišljeno, izračunato, isplanirano, hladnokrvno, precizno, sa uključenim frontalnim korteksom. On ide, menja šarže, razmišlja gde ide, tačno puca, gađa. Ima plan. Ako je ono njegov plan, ima plan, a iako nije njegov, onda je opet... Njegov ga je dao, bilo šta, dobro, šta jeste. God. I spremano dugo i posle, ono što je najveći kriterijum, to je da posle nema sažaljenja, nema emocija, nema osjećaja krivice i još ima te surove izreke tipa uživao sam u krivici, ako je to tačno. Dobro, pošto znači, mediji znaju svašta da pričaju, bilo je od keca iz jedinice kao razlog, zbog čega je došlo do toga? Pa ne. Pa se, kada je reč o narcisoidnoj psihopatiji, mislim, pravo je psihopatije, pa imate naduvane narcisoidne momente, tu je prag draži jako snižen. Znači, neproporcionalna je reakcija. To je otprilike ono, neko tke zazi po nozi, a ti ga ubiješ. Znači, to je moguće da je on zbog sitnice reagovao, ali ne iz neke impulsivnosti, nego zato što je to toliko naduvan taj ego da ne može da podnese da ga svi ne obožavaju i ne može da podnese da mu neko da nižu ocenu, recimo. To nema veze, to su samo okidači, to nisu uzroci. Pravi uzrok je formirano dete bez emocija. Znači, uzrok šta je uzrok? Uzrok su roditelji, brate. Oni su tako uzrok. Je, tako je. On je od nulte do... Pazi, sad... Poznati, priznati,
radiolog. Ti znaš koliko se ježim na medicinsku struku? To ništa ne znači. Moj, I on iz Leskovca što pozira sa oružjem. Znaš, ja ću don, ti kažu, ispričati, don. Naš majčin ujak, rođen je, a meni znači stari ujak, naš profesor Paja Trpina, Paja Pufer, tako su ga zvali, koji je radio doktora sa čerkom Marije Kiri davno, nekad u Francuskoj. On je sve njih imao, on je predao biohemiju i kod njega su, ja sam to već više puta pričala, padali po 10 puta. A nemoj da mi ponavljaš ako si više puta. Ne, ovo nisam rekla. On je imao, dođu posle rata ljudi sa ovako, imao onaj, znaš, onaj portikl odlikovanja. I Paja kaže, kolega, vi biste vašim znanjem otrovali čovjeka. Tako ih je obarao, ne znate, kaže kolega. A onda taj neki, a posle je bio poznat, pa neću njegovo ime da kažem, vikne, letećete s fakulteta, znate li vi ko sam ja? Ja sam izgubio 4 godine u ratu, a vi mene obarate. A naš Paja je bio u nemačkom logoru, ali on to nije pričao. On kaže, ali vi ne znate, vi biste vašim znanjem otrovali čoveka. E sad, kad ti meni kažeš ugledni lekar, znaš koliko takvih ima? Znaš koliko takvih ima koji su govorili, rečeno je da me pustiš. E, ali to je nekad bilo mnogo teže. Jer oni su njemu, i uzir bude rečeno taj koji je našem Paji pretio, posle kad je Paja odlazio u penziju, digao ruku da drži govor o njemu, pa je rekao da nije bilo tog profesora, ja ne bi postao ugledan lekar. Tako je to nekada bilo. A sad ti imaš, ja ne znam šta oni više rade, ja sam rekao, šta to znači? Ima toliko lekara koji su potencijalne ubice. Ali znaš šta, izvini, hoćete, moram da stanem. U prošlom podcastu sa Jelenom sam pričao i nekako ja sam kroz svoj život shvatio da su deca lekara, lekarska deca i deca vojnih lica, znaju da budu najproblematičnija. Da, nakon toga desilo se u Mladenovcu da je sin vojnog lica izvršio masovno ubistvo koje za sada je stavljeno u neki zapličak, negdje u neku zabiti za neke zavese o čemu se uopšte ne priča. Mi smo imali za 48 sati 2 masovna ubistva, to se nigde na svetu nije desilo. Da. A Srbija je mala zemlja. Da, to je počeo jedan serijal koji nije nikada bio ni u ovom regionu. Ja sam čak rekla našim prijateljima iz ostalih republika, pa čuvajte se, to je nešto što će i do vas doći. Ne bih ja uopštavala da su to deca te dve kategorije. To su deca imućnih roditelja, razmažena, koja su imala privilegije tog tipa. Ali imaš ti decu lekara i vojnika koji su jako dobro vaspitani. Da, ali je masa njih onako ili otešlo malo narkomanija ili to je, malo... A to je fenomen ovog doba kada im je ova vlast dozvolila da oni, pazi... Evo, gledalci mogu da potvrde, sigurno znaju neko ko je lekarsko dete ili da, ali to dete vojnog lica koje je problematično. Ali to je sada ovaj novi fenomen ove vlasti koja je njima dozvolila razne privilegije. Da on ne mora ovo, ne mora ono, oni imaju sve moguće povlastice, ovaj valjda radi, ne znam, na Bell Mediku, to tu para ima koliko hoćeš. To su više elemenata u tome, razmažan, imućan i misli da sve može. Omnipotencija od starta. Plus sine, ti ne mora. A pa to je po samo oca po sebi. Oca nema, samo to subotom, samo pretpostavljam, i to je... Da, ali vidiš... I onda ga otac vodi na ustreljanu. Ako je to tačno, jer ovaj sad direktor kaže da nije ni bio tamo. Šta nije ni bio? Pa kaže... A da je mali vežbo, Counter Strike, šta je ako radio? Ako je to tačno. Pazi, ja sam to rekla i ljudi, ljudi ne znaju... Pa nije išao sigurno sa majkom u streljanu. Moja generacija je vežbala gađanje u Bubanj potoku. To je bilo ozbiljno vaspitanje, odnosno nastava. Mi smo išli da gađamo. I tu smo svi gađali, učili, nema ni jedan. Nije bio nenormalno. To su bili ozbiljni učitelji koji gledaju da li imaš percepciju, ruka, oko, brzina reagovanja, da li dete normalno, da li ruka drhti, ne. Mi smo bili opšte narodna odbrana. Ono vreme mi smo klinci gađali. A ko sad ide da gađa? Onaj ko možda plati te neke treninge, i to su kao kobajagi privilegovana deca. Drugo, posle ovih ratova na Balkanu, tim raznim jadnicima koji su ratovali, oružje uzeto. A ovima koji su bili na košarama, uglavnom je uzeto oružje. A ovaj otac, ako je to tačno, opet kažem to ovako... Dobro, nemoj to jadnici, nabavlja. To kad čujemo tebe dobro, da kažeš ne, jadnici... Ja kažem, zato što neki stvar... Ne, deluje ponižavajući. Ne, neki stvarno jesu ne jadni, zato što nemaju nogu ruku, a nemaju ni pare. Ovo ću... pare, jel pare pa ne stvarno, daj vlast, pa ne čekaj, žive teško, o tome govorim. Ne, nisu oni da. Jadni, nisu oni u moralnom smislu jadni, nego to je ono u našoj... Dobro, drugačije tumači se ta dobro, imaš u našoj literaturi, sve će to narod pozlatiti, ali imaš priče kako se sa tim veteranima postupalo. Znači, ovo sam htjela da kažem. I sad,
To su sad ovi koji mogu ko je dobio sad 2016. i 2017. kako su davali to oružje? Ja verujem da je vlast davala samo svojima. Nije to lako ni dobiti dozvolu da čuvaš, pa da nosiš, pa da upotrebiš. Tome treba da, znači to je sad jedan potpuno drugi svet koji nisu svi imali ta prava, nego sad to samo neki imaju na to pravo i zato se ta deca tako verovatno njima, ta tatica kaže, sine, znaš, to samo ti možeš da imaš to oružje, samo ti možeš da vežbaš, samo mi možemo, to običan narod ne može, sine. Ali to propust, izvini, ali to propust u vaspitanju. Ja uzimam opet sebe za primjer. Mene su kao klinca učili, pre nego što će mi reći idi uči školu, učili su me budi dobar čovjek. Nemoj da kukaš. Znači, ja sam tako naučen. Ja odem na more, prospem nešto, krenem da plačem, čale mi dođe i kaže, alo, bre, nemoj si plaći, pič. Evo, razumeš? A bili Nemoj, su pa gledaj, ispao sam polunormalan. Ajde tako da ga nazovemo, polunormalan. Ali, čini mi se da danas deca, i ja sam molio za igračku, i ja sam molio za Sony PlayStation kojeg nikad nisam dobio dok ga sam sebi nisam kupio, za bicikli, za ovo, a danas deca dobijaju sve. sve dobije, pa da. E sad, jel to isto jedan Ja od... ću samo da ti kažem Smilja Avramov, jedna, Da, znam kako ne, da, za kako ne. one koji ne znaju, neki je vole, neki ne vole, ona je jedna ugledna bila pravnica naša i žena koja, ona je meni pričala, njen otac, evo ti samo primer, pa odmah dolazim na ovo, je bio jedan od najbogatijih ljudi u tim delovima Hrvatske, odakle su oni došli i ona je rekla, moj otac je meni kazao, imaš cipele za zimu i cipele za leto. Ništa više. A onda ti danas vidiš, dve su političarke pričale o tome, neću im reći imena. Reci bre, pa ne. Ne, nema potrebe, zato što, nažalost, bliske su moje struci. Jedna je rekla, imam cipela kao stonoga, a druga je rekla, a ne znam šta je to, druga je rekla, isto, valjda, ne znam, imam 2000 i tako nešto. Uje. Okay. Zbog toga je Mila Mulrooney, koja je bila u Kanadi, obožava, meni dan danas neki Kanađani, Srbi tamo vole samo zbog imena, oni su nju voleli. Kad je ona rekla imam nekoliko hiljada cipela, kraj karijere, kraj, gotova je bila, izbrisana je. Ne možeš to, pa čak i da imaš 5000 cipela, ne smeš to da kažeš, bre Da, ženo, ne, ne smeš da, to da. da. E, sad se slikaju ove razne mentalne prostitutke sa televizijama, koliko oni sad kao imaju te vile, pa pokazuju vile, pa onda ne znam, zlato palo odande, zlato palo odande, evo imam ovo, imam ono, otvara neka tamo bez veze, otvara orman da pokaže ko ima, mislim, strašno. To je ono što je uletelo, što zaista pre nije bilo to, baš nije bilo, uvijek je bilo ljudi koji su voli tako da se hvale sa tim, malo građanštine, eto, stekao sam ovo, kupio sam ovo, dobro, ljudima je potrebno nešto, ali sad je to glavna stvar da te razne kobajagi zvezde sa nekih programa pričaju šta sve imaju, kakva kola voze, koliko imaju kuća, gde... Deca su tako vaspitavana da se samo baca na to materijalno, to mi sad znamo, podražavanje hollywoodskih filmova koji uzrebuđačeno ni Amerikanci ne žive tako, to je prošlost, je? To je prohujalo sa vihorom, ali oni to imaju tu reminiscenciju da to tako kao treba da se pokazuju, da se oni pokazuju da su jako imućni. I onda, ja se sećam u toku bombardovanja, mi ovde nije ničega bilo, mislim, ono, i tad si video, ulazi žena u autobus, smrdljivi autobus, ulazi, a ima bundu od nerca, ulazi. Nije sramota. Pa smo se previše onda amerikanizovali. Jesmo. Ali ne, pazi, ne U lošem smislu. amerikanizovani, Pazi, da. Amerikanci danas su se vratili porodicama. Ma ima Amerikanaca koji nisu nikada ni bili takvi. Tako je, da. A mi Ja smo sam imali predstavu potpuno drugačiju. pričala o tome, kada govore ovde o tom protestantizmu. Protestantizam je bila stvarno etika štednje, rada i bogaćenja kroz 5-6 generacija. Nije bilo tog razbacivanja i bacanja i tog, kako da kažem, zlatnog teleta, onako da ti bacaš, da pokazuješ, da se hvališ. Ne, i nije toga bilo uopšte. To je pogrešno da je to došlo od njih. Pogrešno. To je došlo od prostaka koji nisu uspeli da sublimiraju nešto čime su hteli da kompenzuju, da pokažu da evo sad je i analnih karaktera. Analci. Analci grabe, grabe, grabe i žele da svi vide šta oni imaju. Danas sam čuo dok sam vozio da je u Engleskoj minimalna to da kažemo odgovornost krivična mogu klinci od 10 godina plus. Ne znam koliko je u Francuskoj.
Tako isto. Da li 13? 13 je u Francuskoj. Da baš sam mlađe, čuo. Mlađe sada pomeraju da možda će čak i 11. Eto. Kod nas 18. Kod nas u stvari nikada. Nikada. U stvari možeš kad god hoćeš. Ali jel misliš da će i koja je adekvatna kazna ukoliko uopšte može da se izrekne to ovom maloletnom? To je posebno, on mora biti intramuros, apsolutno zatvoren. On mora biti zatvoren dok se vidi da li će biti recidivista, odnosno povratnik. Jer on sada ako ga puste, on će nastaviti da ubija. Kaže, ne može da ide u zatvor. Ma nije bitan zatvor. Bolnica, on mora u bolnicu da ide i to mora da se vidi da li je, ponavljam, da li je u pitanju crta, jača crta ili baš totalni psihopatski karakter. Ako je totalni psihopatski karakter, teško će biti. Ako je nešto blaže, možda se može moralno raditi na osobi, jer to nije afektivna psihoza, to je malformacija karakterna. Tu se mora raditi takozvani moralni tretman koji su još u vekovima ranije ustanovili Etienne Esquirol i Philippe Pinel u Francuskoj. Oni su odmah shvatili da kod neke vrste pacijenata morate raditi takozvani moralni tretman. Nisu dovoljni neuroleptici, a rećemo šta i oni prave. Znači, on će morati da bude duže vremena ispitivan, da li mlad je život, pa možda se nešto i desi, ako nije totalno zahvaćen ceo karakter psihopatijom. Ako jeste, on je garantovano povratnik. Znači, on recidivista ne sme sada da izlazi. Ne sme. Nije bitan zatvor. Bolnica je osuda. Dijagnoza je osuda. Što se tiče ovih godina, sve ovo je posljedica izbacivanja naše struke i našeg znanja i naše nauke. To je ovo što sam i ubacivanje rekla. Ove fake koji se predstavljaju kao da, vaša struka, u suštini su i raznih šarlatana, dana, večernje škole i to, da. I šarlatana da. Koji za pare su, a njih namjerno, ta medija namjerno njih zovu zato što da. Neće da zovu nas koji znamo stvari. Ili tu ona budala koja je rekla šta me se tiče što ste vi psihijatri i psiholozi, sad on govori. Pa ne, ali zamisli da si došla na početku COVID histerije i rekla kakva socijalna distanca. Da. Ali ti i ja smo imali tu satisfakciju da su nas neki kolege iz sveta podržale. Mene su podržavali ovaj kolega Sagatori u Italiji, ova Bileran u Francuskoj, Didier Raoul u Marseju, mislim, mi smo njega, on je veća nanoličnost. Luc Montaigne dok je bio živ, znali smo te ljude. Ja sam onoj nesrećnoj televiziji gde sam se svađala rekla, pa dajte da vam uključimo Montaigne-a, još je živ, to je Nobelovac. Ja ću vam rekao, prevoditi. Vi imate novac, neće oni to. Neće, njima je Vesić pričao šta je vakcina. On je čitao ovako. To je najveće dostignuće u medicini. Prvo, najveće dostignuće, taj lekar koji mu je to pisao gluposti, jer najveće dostignuće je otkriće antibiotika, a ne vakcine. Tako, izvini sad. Samo da vratim se na ovo. Znači, oni nisu hteli da slušaju te koji stvarno znaju. A propos godina, imate tri vrste starosti. Imate godišnju starost, to je ono kad vam je Bog dao da se rodite, imate fiziološku starost i imate mentalnu starost. To su tri vrste starosti. Evo, recimo, ja sad kad tebe, pošto ti mlađe od mene, ja tebe, na primjer, pitan kad si rođen, ti ćeš mi reći rođen sam, kad si rođen, u nekom mesecu, letnjem. Ja sam rođen u godini koja je postala zabranjena. Dobro. Jer kad kažeš 88, 88, odmah te Vučić povezuje sa nacistima. Dobro, ali to je u Kini srećan broj, 888. Nemoj mi, ti su mi još gori. Dobro, ali ja ti kažem kako je kako tamo. U Rumuniji. Aj sad čekaj. U rumunski horoskop. To ne znam. Sad ovako. Ako si ti, na primjer, rođen, pa imaš, na primjer, 40 godina, je sad ja tebi kažem, tvoja mentalna starost može biti 10 godina, a može biti i 80. Tako je. Ako si melanholik. Deca melanholici su jako stara. Dete melanholik može da ima 7 godina, on ima starost starog čoveka u emotivnom smislu. Znači, mi imamo različite starosti. Mentalna starost je jedna, fiziološka starost, to je stanje organizma, je druga, a to kad ti je Bog dao da se u mesecu i godini rodiš, to je treća. Te tri godine starosti su jako bitne. E sad, ti me pitaš kada treba da odgovara. Ako oni danas nama naturaju da dete u 6. godini kaže da li je srećno u svom polu, da, su budalaštine. Ali dete od 10 godina po zakonu u Srbiji, a to sudije neće da poštuju, ali postoji, govori s kim hoće da živi, ako se tako posvađali je, roditelji, dete u 10. godini pitaš hoćeš li sine ili ćerko sa mamom ili sa tatom, je tako? I šta sad, mi treba da čekamo do 30. godine da neko koji je ubio hladnokrvno 9
gađa u devet glava i devet srca, da on ne može da odgovara u 13. godini. Pa to su besmislice. A može menja pol. A možda menja pol, a odmah da ti kažem, po zakonima naše nauke, operativna faza, to znači vrhunac inteligencije je u 10. i 11. godini. U 11. i 12. je operativna faza, ali sad se to pomera na niže, znači sad recimo već u 10. godini, to je ona vrhunac fluidne biološke inteligencije je tada. Nikad više neće biti viša inteligencija. Onda ide zaravan, dugačka i polako pad. Znači, to nije kristalizowana inteligencija koja zavisi od učenja, jer se mnogo toga uči dalje u životu, strategije, iskustva. Pa ti misliš da si pametniji, a u stvari ali si biološka, nasledna, fluidna inteligencija je do, te, do 12. godine na vrhuncu. Znači, on je maksimalno inteligentan, nije potpuno zreo socijalno, to je istina. Ali kod ovog dečka nemaš ni zaostalu, nema ni zaostale socijalne inteligencije, on nema Aspergerov sindrom, niti on iz klasifikacije autizma, pa sad osamljivao se, zatvarao se u sobu, nije se ni s kim družio i takve priče. Naprotiv, on je imao visoku socijalnu inteligenciju, ako je tačno to što govore, išao je na rođendane, zavodio je devojčice, znači socijalni život mu je postojao, bio je ambiciozan, postizao je uspehe, manipulativ je bio. Znači, to je jedna i socijalna inteligencija mu je visoka. Nije to autističar, znate. Znači, visoka socijalna, visoka intelektualna, genetska, biološka. I precizno gađa i nema emocije. I sad mi treba da čekamo ne znam koliko godina da bi on bio krivično odgovarao. Pa devet života je pokojno. O čemu mi pričamo? Mislim, to je kriv pa kriv. Ja zato ponavljam da nije bitno da će ići u zatvor. Bitna je dijagnoza, jeste osuda na neki način. Vi kad date tešku dijagnozu da je reč o malformaciji karaktera, to je, znači, moral u toj osobi ne postoji, etike nema, savesti nema, superega nema, emocija nema, krivice nema. Pa šta ćeš više? Šta ćeš više? To je definicija kriminala. Sada ide problematika vezana, i mnogi ljudi sa punim pravom se brinu i postavljaju pitanja, jer, da kažemo, mera koja je doneta nakon svega ovoga što se desilo vezana je za razoružavanje Srbije. Ono što je još veća problematika jeste što reklama za to vidi se da je finansiran ceo projekat od strane Evropske komisije. Iza toga je Davos. Ovaj dečko, naši prijatelji, ovaj čovek, Švab i ostali su iza. Ovaj čovek, muškarac koji je ubio ovu devojku danas u Novom Sadu, inače lovac koji ima legalno registrovano oružje. Pa da, pa to, pa mislim, ali opet da ti kažem, zna šta se, iza toga? Zna se, i treba vidjeti i kad je taj dobio, ovaj, i kad je, ovaj, svi oni, svi koji vole da tamane, pa ja i taj psihološki profil lovaca ne volim, dobro sad to se smatra kao nekom tradicijom biti lovac i tako, onaj Ferdinand koji je ubijen, znamo našu istoriju, je dolazio, heroja Gavrila, jeste, principa. Dolazio je ovde da ubija divljač tu negde pored Beograda, je ubijao, to je na tone toga bilo, to je potpuno, to znači to su krvnici ti koji, ja, to bi radili ljudima da mogu, ali dobro, pominjem to samo kao slučaj. Sad treba vidjeti, ozbiljna ekipa, s njima nema zezanja, to je level sekte, znači nema tu kad se uđe, nema, dobiješ i prste, znam, i sve. Znam, nema kačanja, znam, sa njima. Ali ne pričam što... ja o njima, pričamo svima. Svejedno, ja taj profil ne volim, ali to je sad druga priča. U granicama nekih dozvoljenih stvari, ajde, nećemo sa tom pričati, ja govorim čisto psihološki, dubinski. Okay, okay. Ali, sad treba vidjeti kad je opet, pa taj dobio dozvolu. Kad je dobio dozvolu? Da li je to neka dozvola iz 2020. Jel? To su te nove dozvole koje su dobijeli samo ljudi bliski vlasti. Drugo, vi ubistva prava ne možete sprečiti razoružavanjem naroda ako je to cilj. Ako je cilj da narod ne bude naoružan zato što se vlast boji da je narod naoružan jer je prodala celu Srbiju, to je sad treća tako, priča. Tako, sprečit ćemo ubistvo tako što ćemo da ne razoružamo. Pa možemo da... Uzet ćemo pištolje i puške. Ma to su gluposti. A čekaj, danas sam slušao Kusturicu, izvini. Uh-huh. Slušao sam danas Kusturicu koji je rekao, između ostalog, baš se držao ove teme. Uh-huh. I rekao je, a šta sprečava
nekoga ko želi da ubije ljude, da kupi dron za 200 evra i da nakači na njega što to ga je hoće. Nova tehnologija. Da, ali ali ja to ću, je sve, to sve dostupno a ja ću i tebi da se, i meni jest, i Peri. Ali i ima još nešto, što ja da se malo vratim u našu, u naše paganstvo. Aha, evo okay. Dok smo došli... O, volim to putovanje. Do, kroz vreme, da, ono, da. Tibo, protovanje. To. Putovanje kroz vreme. Dok smo mi došli do dronova, ni pojada, ali kako se, evo, pošto smo, aj se malo vratimo u Sulejmana Veličanstva, kako su ubijali tamo? Davili jastukom. Pa jel ti misliš da pravi ubica, da njemu treba vatreno oružje? Pa, a posebno ako govorimo o onim epileptoidnim, sadističkim, psihopatskim, nagonskim ubicama, koji žele da žrtva pati. Pa šta će njemu oružje? Šta će njemu oružje? Njemu treba žica, nož. To su strašne stvari. Mi to znamo u kriminologiji. Šta ti je posle što si ti razoružao? E sad, ono što vlast postiže tako što će da razoruža ljude koji imaju oružje, a koji nisu njihovi sledbenici i koji se oni po defaultu plaše, jer se plaše da eto narod srpski je naoružan, jer im je neko u svetu rekao, čekaj... Ne da Bože neko ustane. Da, ili im je neko od tih koji su ih pridržavali u svetu, pa je došlo vreme da ih zamene, pa je rekao, spremajte se na novi 5. oktobar. E sad, to je druga priča. Ako zbog toga razoružavaju, opet je to besmisleno. Jer ako je onaj tamo bos koji te je stavio na vlast, sad odlučio da te skine, on će te skinuti pa skinuti. Bio ti razoružao ili ne, svejedno je to ta priča. Da li imaš sanduk oružja kao što je vjerojatno ovaj tatica imao u kući, jel, to su ti privilegovani, ili će neko te gađa pračkom i gumenim mecima kao što sada gađa francuska policija one demonstrante, pa gumeni metak ubije čoveka. Suzama to skine ruku. Da, pa. Jadni ljudi ostaju i bez ruke i bez noge i bez oka. To znači ta priča razoružavanja naroda je politička priča koja je isto besmislena i politički je besmislena, ali eto to je neki kako da kažem, to je neki ventil njima da su eto se obezbedili, narod su razoružali. A tek tada narod kreće, zna, kad im uzmeš ono posljednje oružje, tek tad napraviš kontraefekat. Da, to je besmisleno. Da. Besmisleno je politički, besmisleno je kriminološki. E sad, možda im je neko rekao, čekajte, ovde ima, može da se desi vojni puč, brzo vi razoružajte. Pa opet ne možeš te koji to urade profesionalci, njih nikad ne možeš da razoružaš. Hoću samo da pozdravimo Miloša Lezovića, koji je uputio pozdrave i nama. Pozdrav, Burazaru, Zante, čitamo se na nultoj tački. Vi naravno, svi gledalci, ostali koji ste tu, možete da postanete članovi kanala. Kliknite na dugme pristupi za ekskluzivni materijal kojeg još nema, ali će ga biti. Ja se zahvaljujem onima koji nas prate. Da, da, prate nas tu veliki broj ljudi. Oni koji nas prate, bez obzira na neke komentare i botove, da. Oni koji nas prate su pametni i dobri, inteligentni i dobri ljudi, jer oni su nas pratili u toku celog COVID inženjeringa. Tako je. A mi smo jedini tada pričali šta se dešava i sad tvoj sajt jedini i priča i koje su danas posljedice. Niko od njih više to ne govori. To su sad zaboravili, naglo su potisnuli, ništa nije bilo. A u stvari, sve ovo što se sad dešava sa decom i što će se možda, nažalost, dešavati dalje u celom regionu, ne samo u Srbiji, je to u stvari samo druga faza. COVID inženjering je bila prva faza klasičnog mind control programa, samo onako jedna blaga varijanta koja je bila na logor na otvorenom nebu, nije morao da ga drži tamo u Abu Ghraibu ili već kako su ovi nekad radili sa Central American Agency. Znači, to je bila u stvari klasična mind control priča sa svim primesama. Sa svim primesama. I Monarha, i Bluebird, i Artičoke, i A, i B, i D i Z programa. A Z program je tek sad na delu. Pa dobro, ovo je i Z generacija. Generacija, oni pripadaju toj generaciji, ovi koji su završili ova masovna ubistva. To je ta generacija Z. U programu Search Z je bio program indukovanih suicida i gajenih ubica. Mediji. Vidimo da su se svi ustremili ka ovom narko-džiberskom luciferijancu Željku Mitroviću, prebacujući na njega krivicu zbog njegovog programa koji je direktno uključen bio ovaj drugi ubica iz Mladenovca koji je provodio vreme sa učesnicima Mitrovićevog realitija. Koliko je, ajde da krenemo od Pinka. Ja mislim da svi moramo, da li pred kamerama ili sa komšijama ili sa rodbinom, da pričamo da to ne sme da postoji kod nas.
Sumnjam da je ovaj mali bilo kakav kontakt imao sa realitijem i sa Ma to Zadrugom. uopšte nije bitno, to se radi Ali u danas na svakom drugi slučaju način, to je da. toksičan materijal Kako da ne? Pa koji... ja sam zato kad je bilo pitanje, ja te programe naravno Aha. ne gledam, ali znam da postoje, kad je bilo pitanje da li će ovaj da da ostavku, pa je bilo dajte svi ostavku. Ma treba da daju ostavku po programi ti. Šta ja imam tog što je neki ministar dao? Dobro, to je sad on po komandnoj odgovornosti kao daje ostavku. Međutim, ljudi, dok god postoje ti programi, dok god... se sećaš koliko su nas cenzurisali baš u posljednje 3 godine kad su nam uletali u sadržaje, pa ja pustim nešto što kaže francuska medicina, oni odmah skinu. Pa, a gde ste sad vi cenzori da ulećete u te satanističke programe adolescenata? Sad uđite, pa tu cenzurišite. To je internet bezbednost, to možda radi. Oni to nisu radili svoj posao. A nama su uletali, mi koji nešto znamo, nama su skidali. A dobro, Mila, To je... da se držimo ovog, znači, da li ćemo se otarasiti ili ovo prolazna faza, znači, da li ćemo se otarasiti ne samo Zadruge i Amidži Šoa, koji je juče inače emitovan uživo sa sve Slavicom Đukić Dejanović, koji učestvuje u programu gde je pre nje su gostovale žene sumnjivog morala, kako oni kažu, koje se kupaju u čokoladi Zar još ima i morala, blatu, makar i gde sumnjivo. gde se tuku, gde se Roka Pelinkovac. Ja sam mislila da nema više nikakvog morala. Znači, imamo, bitno je da su obukli crninu. To, Aha, to licemer je bolesno, da, to mi se... Da, I da, znaš, da. Ko je još učestvovao? Da. Onaj što mu je kon stric, onaj muzičar. Ajde, da. Znači, došla je ekipa, mora tu da bude D prezime. Da. Ali nije samo Pink problem. Ne, RTS kod nas... emituje emisije... Da. Koje podstiču na minimum na kriminal. Ma, ne, to sve mora se ukine, ali ne samo to, da se pročešljaju svi udžbenici za decu, u kojima sam ja našla mnogo, mnogo nasilja, i to je čak jedna televizija i puštala, i krv, i bodež, i igle, i užas šta je sve bilo, kakve su sve slike bile. Pa onda taj takozvani program seksualizacije dece, gde detetu od 6. godine pokazuju, sad moramo pričamo, jel ozbiljno, pokazuju... Ajde pričamo o debilizaciji dece. Evo, da. Pokazuju žensku vaginu i muški falus, dete ima 6 godina, nema pojma šta mu pričaju, on to doživljava kao nasilje, on ili ona, jer ne zna o čemu se radi. Nije, vidite, kad ne pratite naše zakone, šta na kom uzrastu može da se primi i na silu terate, zato što je Svetsku zdravstvenu organizaciju kupio čovjek koji je pedofil od glave do pete i koji je to tamo i boravio na tim ostrovima, silujući devojčice i tako dalje. Kada on kupi Svetsku zdravstvenu organizaciju, a onda on pravi program, onda ta Svetska zdravstvena organizacija nameće nekoj siromašnoj Srbiji, a tek će da nameće program šta raditi s decom. To mora se odbije, pa da se iščiste ti udžbenici, pa da se izbace svi ti brifovani, opet ponavljam, ti Barne Vernet stručnjaci koji u stvari su u istoj toj liniji. Pa onda da se izbace ti programi, pa da se izbace političari koji pričaju nekompetentno o raznim nasiljima, pa da se prekine sa slikama iz te kuće, kako se zvala ta kuća gde su kobajagi pravili ćevapčiće od ljudi, jel šta? Kakvi su to priče? Pa to sve slušaju ova deca. Znači, programi, ne samo televizijski, internet, zaključati te neke aplikacije, zna se kako se to radi kada... Ne, nemoj da zaključati, može, ti ko Dana Grujičić. Ali moram, sada moram, jer kad su nama zaključavali naučnicima, šta sad dete otvori tamo te neke satanističke prava, pa to nadgledajte. Ovo što sam rekla, misliš na ovaj programi, programi TikTok su grozni. Šta će, kakav praznik veštica? Po da slave Halloween. Podne monstruma, veče satane i noć veštice. Kakve su to stvari? Šta je to? Ja sam objašnjavala dubinski psihološki, znači psihoanalitički, mogu to da ponovim, kratko jer neki su shvatili, neki ne, zašto je praznik veštica koji izgleda sladak i najvan strašno opasan? Zato što je u arhetipu naše dece, koja su koliko toliko čitala indoevropske bajke, čitano im je tako. Veštica je uvek bila veštast i veštica, setite se, prvo su bili ružni u tim bajkama, jer ružnoća je uvek povezana sa zlom, to je važno na tom stupnju kad dete perceptivno sudi. A drugo, to su bili, šta je radila veštica? Ona hoće dete da skuva, da ga prevari, da ga... Što su bili monstrumi. I sad u tom arhetipu, u kolektivnom nesvesnom, svih nas i naše dece, zna se šta su veštice, to je zlo, apsolutno. I sad vi gledate program Slatke male veštice, ne može to stvara odmah... Gledamo roditelje koji decu oblače da idu na trick or treat. To stvara kognitivnu... Umesto na korinđanje, za banje veče, to se ukinulo
ide se da uzo da pevaju Dobro, ja oni sam to... mali Iva trčim preko njiva da je gazda ora tako biti mora vini rakije božiće kod kapije oni idu čika čuit i u kostimima mumije oni ne đavola oni e ili to je nečeg, e to je ono što je bitno što si sada rekao oni to doživljavaju kao modu i kao igru ali i performanse a ja sam još ranije rekla pre više godina kad sam pričala o tim performansima gde se kao pokazuje to se sad zove performans jer to nije ni umetnost ni slika ni nauka nije ništa a to je igra sa smrću i igra sa nagonom smrti i onda igra sa leševima igra to nije performans. To je nekrofilija. Mi imamo naziv za to. Prema tome, igra sa smrću nije dozvoljena. I, odnosno, igra sa nagonom smrti koji je ha, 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 slatki su. Evo imate, ja sam stavila na moj profil, ovde je satanistički klub dece, naravno dolazi s polja, moda. Boston i ono, ima ih New na York viš, i... Ima ih na više da, da, mesta, da, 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 oni da. Sede i maloj deci stavljaju te rogove, oni se kao igraju, jel? To je kao slatko, sve je slatko i naivno, i sve je moda, i sve je podržavanje, i sve je mimetizam, ali iza onaj dubinski sadržaj je monstruozan. A onda smo imali opet u toku te COVID operacije priču o grobljima, o sanducima, o sajmištu. Setimo se samo što pa, smo pričali. Koliko su puta, brije, tebi meni uputili poruku igraću ti na limenom sanduku. Da, da. Pazi. A ja neću ne ići u limeni. Ma ja idem, bre, u belo da bude sve full. Malo da se šalimo. Tupak da se čuje. Igre sa smrću nisu nemoj dozvoljene. Nemoj ti da misliš, Mila, da ova država nema još rešenja. Ti kažeš ne valja, Vučić ne valja, ovaj ne valja. Pa imaju rešenja, bre. Oni su sada ponudili rešenja. Jedno od tih rešenja posle razoružavanja Srbije, ciljanog, očigledno možda čak i planiranog, u smislu Evropska komisija... Dobro, to je ultima ratio to cele je uvek priče. Bilo, to je uvek bilo tako. Mislim, cilj Evropske komisije, ja mislim da je pre cilj Evropske komisije da Srbija nema oružje nego same Srbije kao države i kao vlasti. Pazi, mi imamo predloge da se cenzurišu društvene mreže. Ima nekoliko ideja. Znači, da li da se one cenzurišu u smislu da se kroz verifikovanje, a ja o tome pričam već godinama da će to da dođe do nas, kroz verifikaciju s pomoću lične karte, ti ili ja ili bilo ko može da koristi društvenu mrežu pre nego gašenje i zabrana. Jer zabrana i gašenje za te klince, to je 2 minuta je posla da se downloade, ali to je downloadovanje VPN-a i ide on na društvenu mrežu. Jeste VPN, da. Ali ovde je ukidanje ali ovde anonimnosti. Je ukidanje anonimnosti. Da. 20 i nešto godina mi smo korisnici interneta gde možemo da budemo potpuno anonimni. U nekom psihološkom momentu ja čak više volim da vidim pravo ime i prezime ja nego pseudonim. Meni nikakva anonimnost. A neki ljudi kad ih ja pitam zašto imate pseudonim, oni kažu pa da mogu da budem ono što jesam. Znaš, ne može da bude to iza svog pravog imena i prezimena. Do. Ali, kao neko ko zagovara slobodu, ja moram da je zagovaram po svakom osnovu. Što znači da ljudi moraju da imaju anonimnost. Bez obzira što će neko na četu s anonimnim imenom za koga ja ne znam ko je da me vređa, da me ponižava. Da imaju pravo na anonimnost, dobro. Anonimnost mora da postoji, ali anonimnost nestaje. I anonimnost izgleda s ovom situacijom koja se desila će još brže nestati. Pa, šta ti misliš? Mislim, anonimnost je ukinuta onog trenutka kad su počele socijalne karte i kad je bio COVID pass i kad je sve to krenulo, pa tu je već bilo ukidanje anonimnosti. Pa ukidanje anonimnosti je bila glavna ideja celog tog programa od kako je startovao. Sve ćemo vas imati na spisku, znaćemo ko ste, šta ste, bodovi će vam biti davani, oduzimani, gledamo ponašanje, pa nema to, to je, ideja je bila da nema anonimnosti. Ja lično nemam taj problem sa tim, ja bih mogla da ne budem nigde anonimna, mislim, sve pod svojim imenom i prezimenom i govorim i pišem, ali pravo na anonimnost, tim se slažem, pravo na anonimnost ljudi treba da imaju. Međutim, to je u startu, u začetku je bila borba protiv anonimnosti, cela COVID priča je bila borba protiv anonimnosti. Vi ste morali nekom idiotu na prelazu ili nestručnom licu na prelazu da pokazujete da li vi imate 3 ili 5 doza. Koji nema pojma ni šta je medicina, ni šta su doze, ni šta je... Kakva je bila anonimnost zaštićenih vaših kobajagi podataka?
Da li vi, kaže, a nemate, kaže, tri doze, kaže vam neki tamo carinik ili ne. Znači, cela ideja COVID operacije, i ti i ja smo govorili je da je to bilo ukidanje je bilo ukidanje anonimnosti i anonimnosti. to samo ide u drugu profilaciju. Znači, sve više, pa više, pa više. Znači, ali po meni je to jedan tantalovski posao koji ne može nikada uspe. Jer to je akcija-reakcija. Što god da urade da nametnu taj program totalitarizma, to je u stvari program totalitarizma, ljudska sloboda je toliko nagonska da čovek uvek nađe, u ti lepo, ti kao da sviraš klavir A, čekaj, pod čekaj, uglom, sviram. da, ti baš onako pod uglom to tapkaš odlično. Radiš više stvari, dobro, lepo Odgovaram je. ljudima, Da, pitam da kad vidim. će biti odgovori na pitanja, jer ako to pred Vidim. kraj emisije, Znači, do tada pričam. znači šta sam htela da kažem, ja mislim da to ontološki ne može da uspe. Metodološki možda da, tako što uvedu neka pravila i neke norme kako će da sankcionišu ljude, ali ontološki to ne može da uspe, kao što nije uspelo i sa COVID pasošima. Znači, ima akcije reakcije. Jesu li nam svi nametnuli da moramo, da imamo potvrdu da imamo tri doze? Pa imali smo potvrdu, je li tako? Ne. Imali smo potvrdu. Kako smo? Oni, moji prijatelji su u Francuskoj imali. Meni nije Oni su. trebalo, ali oni su imali. Znači, šta hoću da kažem? Samo se igrajte sa narodom, radite dalje na programu totalitarizma. Ljudi za svaku meru će naći rešenje. A bar tu smo talentovani, nadareni, kad je u pitanju srpski Pogotovo mi. narod. Pa da vam. Pogotovo mi, Prema mislim. tome, ja mislim Nema da je ko u nije više startu... francuskih banaka opljačkao i dijamanata od nas Upravo takve znam. E, Dobro. Mila, pazi s kim se družiš. Ne, nisam se ja družila, nego sam ih negde Susretala. sretala, susretala, da. Coincidence, to se kaže. Coincidence, Quelle o, coincidence, da, da. to je to, taj tako. Pa bili su u ono doba ratova, ja bože, svačega je bilo. Okej, okay, ajde da se, Znači, šta sam htjela da kažem, taj program totalitarizma, to je program totalitarizma, samo za teži, kontroliš i dalje. To ti je ono, ali to nije moguće. To suštinski, logički na kraju nije moguće. Oni će to da rade i zato smo i rekli da to sa COVID-om počelo. Ovo se sad nastavlja, evo sad idemo da vidimo i ovo, deca se ubijaju, ajde sad i tu da zatvorimo, pa i tu da zatvorimo. Pa koliko su stvari zatvarali? Kako nešto zatvore ljudski genije, otkrije nešto novo pa otvori? Znači, to je jedna stalna borba života i smrti, zatvaranja i oslobađanja. To je kosmička borba, što bi rekao naš Tesla. I tu oni ne mogu ništa da uspeju. Mogu neke opet ljude da unesreće, to je tačno, kao što su sa COVID-om radili, ali u globalu ne, je to besmisleno. Hoću da te pitam, evo sad, Besmisleno. rezultat svega, cele te tragedije ili tragedija koje su se desile i svog tog pritiska sa jedne strane pokušaja vlasti da, opet kažem, uvede te neke mere s tim idejama naše drage, nikad drage Danice Grujičić rekli, mislili smo da ne može gore od Lončara, evo, desilo se. Bolje da imamo mafijaša, znamo koga imamo, onda znaš kako sa njim radiš. Ova je opaka. Hoće čak i da nam tamo popisuje ko ima organe, ko nema organe. Tek ćemo mi sa njom ono da vidimo dokle smo došli, pogotovo sa Svetskom zdravstvenom organizacijom i tim planom preuzimanja Ministarstva zdravlja na globalnom nivou. Ali mimo toga imamo odgovor od strane zvanične opozicije, preuzela te proteste koji su bili u prvim redovima, protest protiv nasilja. Bili su ljudi koji su, ja sam to napisao na Twitteru, koji su javno zagovarali zaključavanja vakcinacije. Ja te ljude neću da miniram, ali ja sa tim ljudima ne mogu da stojim. To su ono, Tepić, Đilas, ekipa i to je ta ešalon. Ljudi koji protestuju protiv nasilja, ali naravno u prvim redovima, koji, da kažemo, s jedne strane žele da se istaknu. S druge strane, i to sam opet napisao, vozači svih autobusa u Srbiji, ujedinite se, jer 26. je veliki miting Srpske napredne stranke. Ko je tu pogrešio, ko se tu koristi o tragičnu situaciju, ko se koristi 3-4 nedelje nakon tragične situacije i ko tu za koga radi?
To je najveći problem našeg naroda u ovom trenutku, što ljudi koji žele i koji smatraju da je ova vlast loša i pogrešna, kao što ja smatram, kada vide one bivše koji izađu iz nekih mračnih soba ili osvetljenih, nije bitno, onda kažu joj, pa ne, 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 nećemo da se to vrati, ni onda nije bilo nikako. Jel? E sad, ja moram da kažem, bez obzira da ćeš se ti s tim složiti ili ne, moj stav. Ti ljudi bivšeg režima, ajde da kažemo od 2000-te, nećemo ići dalje jer to se već sve zna, to je sve isprepletano, izmešano i zna se kakva je ova scena bila i ko je stvarao i poziciju i opoziciju, ali ajde da krenemo negde od 2000-te. Moj stav lično, on nikoga ne obavezuje, je da su ti ljudi obrazovani, kulturni i uvijeni od ovih. Znači, ja bi s njima mogla da razgovaram, recimo. Ali, kada pogledamo suštinski šta je sve tada bilo, na kraju krajeva tim najveći kriminalci među njima su ušli u ovu vlast, ali kad pogledamo šta je bilo, kakve su bile afere, sad mislim baš na one za koje se ne misli da su lopovi. Jer za lopove svi znaju i ko su i šta su i tako dalje. To svi uglavnom znaju. Ništa nikad nije suđeno, nikad ništa nije rešeno, nikad niko nije kažnjen. Svi su oprani tako što su ušli u nove stranke i tako dalje. To svi znamo. Ali ima jedan sloj njih koji ne važe za lopove, ali pouzdano neki od nas znamo da su i oni krali, da su i oni otimali, da su i oni imali milion tih raznih afera i to ljudi znaju. I sad kad ti vidiš comeback, kako se to kaže na srpskom jeziku, jer nam je sve nametnuto iz polja, kad ti vidiš te ljude koji bi ponovo da se vrate, to jeste najveći problem današnje Srbije, koja neće ovu vlast prostačku, izdajničku, vlast koja je potpuno dirigovana s polja, koja će s polja biti smenjena, ali možda je došao trenutak da taj koji ih je od spolja stavio da kaže ajde sada dečko moram da te menjam. Ili zamena, izmena. Imam da bome, imam sada drugog svog, ajde bit će ponovo 5. oktobar pa se oni spremaju. Jel? Jer pazi, ja imam još jednu sumnju. Zašto su Rusi odložili taj koncert? To je jedna divna žena koja lepo peva tu narodnu rusku muziku. Ta Pelageja, svi je volimo, ona je izvanredan. Pazi, ruska strana ne dovodi nju u Beograd, mi ne znamo zašto i ko je to tačno odgodio, ali oni smatraju da ne postoje bezbednosni uslovi za njihovu pevačicu. Znači da oni indukuju da može nešto da se desi ovde što nije bezbedno. A to znači, ako bismo mi sad ekstrapolirali, možda bude ponovo 5. oktobar. Ja bih volila da bude 6. oktobar. Ali čekaj, 6. oktobar, znači, ja znam, ali samo da kažemo, treba da čekamo da nam neko poubija decu da bi se to desilo. Jer nam nije ne, dovoljno. Ne, to nije u logičkoj vezi. Nego, da, ti si dobro postavio pitanje, ali to nije, ja ovo hoću drugo da kažem. Da. Ljudi kao ja, koji su nezadovoljni i koji vide da je vlast užasna, onda odjednom vidiš hoće ovi stari da se vrate i onda kaže oj nemoj, videli smo vas sve. To je problem Srbije, što ti u stvari nemaš, skroz novi ljudi moraju biti, skroz novi, a to je jako teško ovde jer su svi ukorenjeni u tim strukturama, službama, svako ima dosije jedan od drugom i tako se drža. Ali svaki novi Mila koji se pojavi, svaka nova ličnost koja se pojavi u aktivizmu, protestima, demonstracijama. Misliš, bude pojedena? Prvo pa, država za njega pusti baca koske, pa da je ovakav, ovakav, pa onakav. A ljudi, evo, sad doću ovo da te pitam. U tom nekom psihološkom smislu, ja sebe razmišljam o sebi i kažem sebi, već koliko puta sam sebi rekao, Mario, brate, ti bi mogao da radiš sve na ovom svetu. Znači, mogao bi da radim sve. Od mesara do ne znam, organizacije rada, negde, nemam pojma. Ali da budem političar? Nikada. Zašto? Slušaj, sad ću ti reći zašto. Jer u Srbiji biti političar znači nemati, da te pljuju posao 24 časa dnevno. Za to treba mnogo, mnogo debelo... Jeste, ali evo sad ću za to treba da kažeš, za to bukvalno treba da se kaže,
Da, ja sam, nešto sam uradio, nešto sam zgrešio i sad ovo meni ne cima. Koji je Razumem, profil ja razumem, političara? ja Koji je razumem. uopšte profil Ja političara? razumem šta hoćeš da kažeš. Svakog A političara. zato u tu vrstu neko mora da vodi neke stvari u zemlji, je li tako? Idealno Ja bi bi mislim da mi možemo da vodimo i odavde, Mila. i, i I to da smo ne, dokazali. da mi smo to, pa dobro, to je savest moralna i mi smo najviše uticali na ljude, to je tačno. Mnogo više nego svi političari. Tako je. Ali neko mora, to sam ja i htela da kažem, neko mora da radi te administrativne poslove. Kad bi politika bila shvaćena kao administracija, kao što je po nekim zemljama u Skandinaviji bila, gde niko nema pojma kako se zove neki političar, onda to ne bi bio problem. Ali onda oni ne bi ni hteli da idu u politiku, jer niko ih ne bi, oni idu. Šta je problem u našim društvima, postkomunističkim, jel post, jel kao nije, da li je post ili nije post, taj preterani narcizam, oni idu u politiku, oni idu u skupštinu da bi ih neko gledao. On nastupa, hteo je da bude glumac u Hollywoodu, nije uspeo, pa ode u Skupštinu. Ode da priča o sebi. Ti kad gledaš te stvari, oni u stvari ne rade posao, nego pričaju sami o sebi i o svojim konfliktima među socijalnim. To je jedna totalna psihološka nezrelost tih ljudi. U nekim zemljama, koje ja inače uvek kritikujem, ali ima nešto dobro u toj Skandinaviji, što niko nije znao ko je taj neko koji je ni gradonačelnik, kako se ono beše zove, pa onda traže. A evo ga, on je bio činovnik. On je bio moljac jedan kancelarijski koji je radio neki dosadan i glup posao i to još posao koji nije bio ni posebno plaćen, nego su drugi kreativni ljudi bili mnogo bolje plaćeni. I onda to guranje da ode u politiku nije nikoga interesovalo. To bi bilo idealno. Ali, pošto je kod nas politika stvar narcizma i stvar naduvanog ega, i onda oni misle, sad svaka koza može da bude predsednik Srbije, to uopšte nebitno. Mislim, pogledaj ovu, zbog koga me Happy televizija, to jest neki na njoj, kaže, napravila si skandal kad si rekla da je ta neka Berbok, ja sam samo jednom tamo bila Ana ona. Lena Berbok, U znam, toj javili su emisiji mi sam iz bila, njenog društva, evo ja ću napraviti skandal. evo, da. Ja imam proverenu informaciju da je Pa Ana Lena Berbok svi to znaju, pa svi to bila znaju. problematična u svom Ma vremenu ne, da slušala ti kažem, Davida Bowiea, sačekaj Deca sa samo, stanice Zoo. Evo. da ti kažem nešto. FSB je odradio svoju priču, jer kad tapneš jedno ime, izlaze porno filmovi. Mislim, žena ni Ali ona, nije mi ni ma privlačna nije za ona porno filmove, bitna, ma tako ona da je skroz nebitna. Ona je jedan, mislim, mediokritet nebitan. Ali šta sam htela da kažem? Takvi profili ja 15 godina unazad pričam. 15 godina. Prvi put sam na toj nekoj televiziji pre 15 godina rekla da profili u svetu u visoku politiku idu problematični profili i da je to strategija koja se namerno radi. Znači, to nije slučajno, se namerno radi. Narkomani, pedofili, prostitutke, lažovi, kriminalci, njih biraju i vode ih na vrh. To je jedna strategija. I o tome sam pričala. I sad ti, kad vidiš takve ljude, a kod nas to isto postaje, samo je to kasno prepoznato, ti sad očekuješ da oni, njima je politika sve. Njima je to život, njima je to egzibicionizam, narcizam, pokaži se, gluma za koju nisu imali dara, kreacija, kompenzacija zato što nemaju dara ni za šta drugo. Oni su jako lukavi, nisu oni čak ni inteligentni. I tu se oni ostvaruju i kaže, ceo svet me gleda. Znate, ono, ima taj naduvan ego. I sad u takvoj zemlji on ne ide u politiku da nešto reši. E sada, ti si mene pitao, koji ide ovde u politiku? Neki klinci koji nemaju dana radnog staža. Ali ne samo što nemaju radnog staža, nego nemaju dela nikakva. Jer recimo ti kad spaseš od suicida 10 života, to je jedno delo u životu. Ti kada nekog izlečiš, operišeš, uradiš nešto, to su neka dela. Kad si radio kao poštanski službenik, i to je delo. Zato Kad da, si, na primjer, tebe oni... nisu mogli da osporavaju, to jest Pa, mogli su da se pokušaju, ali nisu mogli pa da te ja ospore. samo, pa jedna mi je Pa rekla, ja kaže, znam ljude lično kojima si pomogla mnogo, ma, tako da tu nema meni se i priče. dan danas ljudi na pet A. kontinenta javljaju koje sam ja spasla od smrti. Jedan je hteo da skoči sa balkona, pa su mi Francuzi rekli, idi ti kao terenac. Ja sam rekla, ja nisam terenac, ja se bavim naukom. Oni me gurnu, kaže, šta hoćeš, idi kao terenac. Morala sam to da radim. I onda sam shvatila, pa Mila, mani, bre, više teoriju, moraš da radiš. Išla sam, svali su me u te najgore situacije. Ja kažem, zašto me, šta ako puca na mene? Kaže, snađi se. Snađi se, ima da pričaš da ne skoči. Kad se setim svega toga što sam ja u životu prošla, mimo nauke, mimo teorije, onda, znaš šta, mislim, mi imamo neki opus. Imamo nešto smo uradili u životu. Sad ti ulaze ovde u politiku klinci koji ne samo što nisu radili,
nego, kako ti kažem, nemaju nikakva znanja, ne zna se šta su uopšte studirali. Ako su i studirali, kaže, završio je političke nauke. Čekaj bre, okay, onda politikolog, piše politikolog. Prvo, politikolog nije neko ko završi političke nauke, politikolog je neko ko ima 20 knjiga, ko je nešto rekao u politikologiji, a ovo ako si dobio neke ocene pa završio studije, to nije ništa. Znači, dana nisu radili, nemaju iskustvo, pojma nemaju šta su političke teorije, pojma nemaju šta je ekonomija, pojma nemaju šta je psihijatrija, pojma nemaju šta je beda, siromaštvo, bol, ljudski život, i oni uđu u skupštinu i onda se tamo narcisoidno slikaju, drže, a mi smo poslanici, o to je štala. Dobro, Naša Mila. skupština je štala, Dobro, trenutno. okej. Sad čekaj, samo da kažem. Ajde, molim E te, sad, čekaj. evo, time završavam, pošto si me to pitao. Ko bi mogao da se bavi takvim stvarima? Samo ljudi kojima više ništa u životu ne treba. Oni bi dobri bili u Oni politici. su dobri za reality. To je Ne. taj profil. Ja smatram da je to taj profil Ne. ljudi. Pa nema Ti koji se ističu, reality. pa pazi, reality ti je u skupštini. Ti u skupštini imaš na RTS-u tuče. Pa to se slažemo. Ali ja ti kažem, ko može zaista da vodi neku zemlju? De Gaulle je imao 60-70 godina, on je ušao kao mlađa, ali je ušao iz rata. To, ljudi koji su profili, koji izlaze iz ratova, to je sasvim drugi profil ljudi. I evo odmah sad da ti kažem, ti Znam, imaš... članovi moje porodice su bili kod De Gola na obukama u školama, tako da vrlo dobro znam. Profili koji izlaze iz borbi, iz ratova, iz zatvora. Mi možemo da budemo protiv nekih revolucionara, ja sad ne govorim ni vrednosno, ne govorim ideološki, ali čovjek koji je robio 20 godina pa dođe na vlast, on zna šta radi. A onaj koji je izašao iz nekih pelena, iz nekog kabineta ili iz nekog mondenskog studija, taj nema pojma, to on misli dalje da gluminje, on želi da snimi hollywoodski film, on je promašio, razumeš, promašio pistu. I problem kod nas je taj što mi moramo, a ovu zemlju mogu da vode samo ljudi, zato sam ja insistirala, ljudi povratnici iz sveta koji su sve živo prošli, kojima ništa ne treba, ne treba im stan u Beogradu, ne treba im kuća na Dedinju, ne treba im da im kupi vlast kola, ne treba im da im vlast kupi kozmetički salon, ne treba im ništa. A sve znaju, govore razne jezike, upoznali su bedu, upoznali su svet, znaju šta valja, šta ne. Oni mogu da vode ovu zemlju. Sutra, naravno. Samo sutra, danas ne. I to je to. A neko kome je to glavni narcizam, pa šta očekuješ od toga? Šta očekuješ? Oni ne razlikuju svoj hollywoodski dream, to je njima san da ih neko gleda dok oni pričaju. To je sekundarna motivacija, nije motivacija da vam pomogne. Pravi posao u politici, kad zaista pomažeš ljudima, je jako dosadan i težak i to neće niko da radi. Njih zanima samo onaj sjaj politike gde idu na prijeme, guze se tamo na koktelima, udaraju se, piju šampanjac, to njih to zanima. Da, dodaj, da nema, piješ šampanjac, ti sam mnogo golo, mrču koks. Dobro, ja govorim o Nastavljamo. Gledaj, ovome a gledaj što sam, sam gledala, nažalost, u a svetu. gledaj, ajmo samo da se Pa osvrnemo na izgaze one ljude, psihologiju, ne znaju da se ponašaju na uopšte. psihologiju o celokupnog stanovništva. Da postavim pitanje. Dobro. Je li ima neko sa srpske političke scene kome veruješ? Trenutne? Ne. Ne. Zašto? Ne, zato što ne znam šta da im verujem, na osnovu kojih izjava, kojih dela. Ja te pitam, evo ja ću ti Ti, reći isto. Ne, ako ti govoriš ali o onima koji su performativni ili koji tek aktivisti, sanjaju da jel ima bilo ima pametne dece, ko se ima istakao pametnih bilo gde ne u skupštini, na ulici da možeš da mu veruješ. Ne treba mi ime i prezime, samo mi je bitno da li da ili ne. Ne, ima ljudi kojima ja verujem i koji bi mogli sutra da uzmu stvari, mada nisu još zreli po mom mišljenju, ali bi sutra mogli da verujem im kao ljudima. Ima ljudi koji nisu, koji su čisti po meni, ali ti nisu trenutno na funkcijama. Problematika, pa naravno, pa Bože svašta. Pa dobro, Problematika neki put se desi da zaluta neko pa ga skrajnu i tako. koju ja želim da ovde provučem jeste ta da svako ko se ovde u našoj zemlji istakne na bilo koji način, odmah biva isprozivan Pa da. od strane vlasti koje kroz svoje Da. službu, koja radi za džabe, pusti kosku da je neko radi za ovog, radi za Pa ovog, da, pa radi to za je. ovog. To se dešava i na levoj i na desnoj strani. Znači, Da. idemo od Save Manojlovića do Pere Perića. Lupam. Ali to se dešava. I svaki je otrovan
tim otrovnim strelama da nekome on pripada i Da, da radi za nekog. ovo je klasično, da. To je doktrina, klasična doktrina, najprostija doktrina službe, da Jeste. ovde niko nikome ne odgovara. Ja sam pre neki dan tvitovao, Da, ne mogu ni napisao da sam se... ovako, ako te neko pita ko umesto Vučića, ti kaže bilo ko. Zašto bilo ko? Jer da se sve ovo što se desilo zadnjih 10 godina desilo onom Tadiću, on bi 10 puta visio. Ja bih odgovorila ko umesto Vučića, ja bih rekla samo zakon. Nije tu bitan ličnost uopšte. Ma nije bitno, fikus, Nije uopšte, magarac. pa da. Mi ovde strana up, mi smo pod stranom upravom, inače samo glumimo da nismo. Strana uprava. Protiv koje sam se ja ceo život borila, zato su nam se borili na strani roditelji i preci protiv svih okupatora. Nikad nismo hteli stranu upravu. A strana uprava bi u nekim situacijama bila i poštenija, ne bi bilo burazersko-kumovske politike. Ja zaštitim jer je moj. A mi smo inače okupirana zemlja. Znači, ovde svest o tome da mora da bude autoregulacija zakonska, a ne da biramo ličnost koja će živeti svoj hollywoodski san. Jer nebitno je, pogledaj ko možda zemlju sada, što je gluplja osoba, što je manje obrazovan, to ima veću šansu da se negde popne. To se tako inače i bira u svetu, odavno. I onda vide, onda uzmeš, a je se skidala, jel kaže da je širila noge, da je morala da uzima pare u mladosti, odlično, daj ovamo u Davos, odma tu. Jel ovaj bio narkoman, ja sam pisala o tim ljudima, otvoreno sam pisala, mi tamo u svetu smemo to da kažemo, meni su ti stručnjaci svetski davali njihove dosije, anamneze. Ovaj je se drogirao, jer onaj tamo prodavao, ajde daj ovamo, to su dobri, to su dobri. Skupljaj takve. Pa Davos je takve i skupio. Pa ko su ti ljudi? Pogledajte ko je ovaj, kako se zove, ko je ovaj u Francuskoj, ko je taj tamo Trudeau u Ko je Kanadi, ovaj u ko je ta, Britaniji? ko je, da bome, Ko ko je je, ona na Novom to su Zelandu? kolonijalni, pazi, to su balavci, drogirani sa raznim patologijama, kojima upravljaju starci iza. A koji su starci koji upravljaju? Pa Schwab, Soros, Gates i ta grupa, oni samo njih vuku. Matorci su iza. Mislim što su matorci, što su bolesnici mentalni, koji su jako inteligentni i znaju šta hoće. I onda puste te razne prostitutke, mentalne i fizičke, mada da se izvinim, ove žene na Pigalu u Francuskoj su gospođe. Su gospođe spram ovih političkih prostitutki ženskih. I onda puste njih i kaže šta sad ta neka Baerbock zna, ona nema pojma, ne zna ništa, žena ništa ne zna ni o čemu. I samo pusti to jer iza su ovi starci koji njima kažu uvedi taj zakon, daj ovo, pripreti, ne znam, ruskom predsedniku, reci da ćemo da ih smrvimo, kaže oni to rade. A što pogledajte, Srbija je isti ta model danas. Zato da neke klinke i neke klince koje vlast sada gura, troše neke silne pare da se tamo botoksuju, kaže ušli su u politiku, pa onda skidaju te mimetističke programe iz sveta, pa kao izlaze, pa nastupaju, pa mašu, pa onaj program kampanja, to se preslikano, to su sve ne franšize, nego to smešno, meni koja sam u svetu gledala milion i jednu varijantu tih kampanja, sa balonima, no, baloni, pa osmesi, pa maše, pa zamišlja da snima hollywoodski film, ama ljudi, politika je dosadna, užasno teška profesija. Ko hoće stvarno da radi biti jedan socijalni radnik koji ne prodaje decu i ne stavlja u pare od prodaje pa kupuje luksuzna kola, nego da radi stvarno na socijalnim kartama, da nalazi poslove, stanove, zaposlenja, pa to je grozan A posao. zašto je najveći problem? I sada A to neće evo niko. sutra da se pojavi neko kod nas i da je najčistiji, najovakav, da ne mogu da ga ugase sa tim službama i ubacivanjem koske da je on služba UDBA, ali on i dalje ostaje podoban kontroli ukoliko padne pod uticaj Zapada i da dođe na vlast. Pa dobro, Mislim, ako padne pod zato je uticaj. politika najnesigurniji Politika posao. nije profesija pre svega. Politika je misija svakog čoveka koji što je više ostvaren u svom poslu ima više prava na tu misiju. A ovde se smatra da je to profesija. Ja idem, kaže, ja sam poslanik, ceo život je poslanik. Čekaj, šta si bio pre toga? Nisi ništa bio.
Pa šta, ne možeš ti da budeš da ti je to radno mesto poslaničko. To nije, ja bih ukinula sva ta plaćanja i da rade, idealno bi to bilo, znaš, to sad zvuči naivno, ali recimo u antičkoj, ajde da se držimo onog što znamo, kad bi ti ukinuo te plate kao profesije političke, pa rekao ljudima, vi ste ono što jeste po struci, a ono malo vremena što dodatno imate, bavit ćete se politikom. Niko se ne bi bavio. Odnosno, bavili bi se samo oni pravi zanesenjaci, takvih je nekada bilo, koji zaista žele da nešto učine i kažu, dobro, ja radim moj posao, ali ajde imam višak vremena da pomognem u ovoj administraciji. Jer u suštini, prava politika je administriranje. To je dosadan posao. To je, tu nema ni sjaja, ni Holivuda, ni narcizma, ni naduvanosti. To je nešto što oni ne bi ni hteli da rade kad ne bi bilo ovako medijski. I sad ti pravi medijski likovi su stvaraoci, a ne političar. Šta se mene tiče, da li šta političar ima? To, ajde da je Mozart pa da sedi na klozetskoj šolji pa da ga gledaš jer je Mozart. Ali tu neke bezvezne ljude koji su samo zato što su ušli u neku administraciju da ja gledam njihove živote, da oni pričaju koliko imaju ovaj cipela ili ovaj, pa to je skroz jedan nezanimljiv svet. A osim toga, po profilu ljudi koji žele samo da se bave tim administrativnim političkim odlukama, a nemaju nikakvu profesiju pre toga, mogu da ti kažem da su to ljudi dosta niske inteligencije, oni uopšte nemaju visoku inteligenciju. Oni su samo arivisti, ambiciozni, dobro, naravno, narcisoidni, lukavi, prevrtljivi, negde iskompleksirani jer time kompenzuju, ali u suštini, ako je vrhunska inteligencija, oni neće ići u politiku. Neće ići. Zamisli ti Nikolu Teslu, da mu je neko rekao bude poslanik. Pa to je izgubljen život za jednog genija. Znači, ljudi koji imaju vrhunsku inteligenciju ne idu u te poslove ili urade nešto, kako da kažem, volonterski. Pro bono. A ovi koji samo od tog žele da žive, obično imaju nižu inteligenciju, ali imaju strašnu ambicioznost i arivizam. Prema tome, zašto ovo pričam? Da bi rekla ljudima da profil tih ljudi u startu nije dobar. Da mi stalno veličamo, kaže, eto ga, ne znam, heroj, kandidat, ovo ono. To su u principu ti koji uživaju u tome su jako loši profili. Jer prava osoba kada mora da ode u te neke vode, neko ipak mora da radi administrativne poslove, pravoj osobi je to teško i dugo se dvoumi da li da ostavi neki kreativni život da bi ušla u politiku ili ušao u politiku. Znači, što je čovjek inteligentniji, talentovaniji, darovitiji, on u stvari želi da izbegne politiku. Ali neki put moraš da uđeš da rešiš neke stvari. Recimo, šta danas pametne ljude u Srbiji naginje da idu u politiku? Samo zato što ne mogu da žive, ako ne mogu da dobiju nijedan sudski spor ako nisu u politici. Ti živiš u zemlji u kojoj ti ne možeš da dobiješ nijedan građanski sudski spor ako nisi političko lice. To je užas. A kad bismo mogli da dobijemo normalno spor, suđenje, da se to završi u roku, normalnom, da živimo normalno, pa niko ne bi hteo se baviti tim glupostima. Imaš svoj posao, imaš svoje stvaralaštvo, treba da napišeš neke knjige, da sagradiš neki most, da isprojektuješ neku kuću, da uradiš neke matematike. Mislim, šta će ti da se tamo sa tim mediokritetima svađaš i da se gurate ko je veći, ko je manji. Ali idu u politiku ljudi samo zato što će neko da ih napastvuje i što nemaju zaštitu ako nisu po nekakvim partijama. To je ono što je tužno. Recimo, kad sam ja htjela da se angažujem, ja sam videla da mi ne možemo da dobijemo ni jednu presudu normalnu, kao normalni ljudi, ako nisi nečiji kandidat. Hvala Bogu nisam bila ničiji. Ali shvataš da je to tebi, ti si nateran da uđeš u tu vodu, jer ne možeš da živiš normalno. A ljudi po svetu su živeli normalno i najveći geniji nisu imali posla s tim. To rade opsesivci, ono treba da radiš jedan posao, dosadan posao, da sređuješ administraciju zemlje, da gledaš gde je, pogotovo Srbija danas koja je cela prodata, cela je u problemu, bankarski sektor, ovo ono, prodato, struja, energija, sve je otišlo do vraga i sad dolaze ljudi koji žele da snimaju holivudski film. Ama ljudi, tu treba, to je mučenički rad, šta čeka nekog ozbiljnog sutra, ozbiljnog, a ne ove balavce kojima je to prilika da se slikaju. Šta sam ja, samo da zaokružim. Ja sam rekla da su to poremećeni motivi. Da ljudi ovde žele da se bave politikom zbog lažnih motiva i njima treba slava.
Oni ne žele da rešavaju, kao što je ovaj govorio, znala ga je dobro moja porica, Duško Radović, da. Moja majka s njim putovala po celoj Rusiji i Ukrajini, ono doba, išli su zajedno sa piscima. On je svakog jutra, čovjek govorio, Beograde, dobro jutro. On je bio pesnik koji se bavio zapušenom kanalizacijom. Javi mu se neki Beograđanin i kaže, Duško, dragi, ne, ovde neće, ne znam, smrdi voda, ovde su zatvorili vodu, ovde nisu pustili, ovde struja ukinuta, ovde pacovi. I on čovjek sedi koji je pesnik i bavio se dosadnim i glupim stvarima. To je grozan posao bio, ali on je bio poznat jer je stvarno hteo to da radi. E pa to je pravi posao. A ovi idu da bi se slikali. To je to što pričaš ti, to što trenutno radim ja. Znači to što radimo ti i ja. Ovo ovde je zdrava vrsta politike. Znači ne trebaš ti da glasaš za Milu ili za Marija, nego ti prosto si našao neko ko ima slične stavove i možeš uz pomoć informacije da nadogradiš svoje stavove i da se ti formiraš kao ličnost koja će reći ne. Mi stvaramo, tirani. Mi podižemo sve iz ljudi, to je sasvim nešto drugo, pa sa tim je sve rešeno. Dobro, ali ako ti ljude moralno oslobodiš, a to ne radi političar, koji je administrativac običan, ti si u stvari uradio 10 puta više. I stvarno je ljudi koji imaju slobodnu reč mnogo veći uticaj nego nekog administratora. Ali ja govorim o ovome šta ovde, ako mene pitaš, nama treba jedan prosvetiteljski apsolutizam. I sve te kurtizane koje se slikaju da su nešto bitne, to sve treba počistiti, skloniti, ajte idite tamo u Ameriku, snimajte filmove, tamo se guzite ako vam je do slave. Ovde treba da uspostavi se jedna, kako da kažem, pa što da ne, neko vojno lice bre da vodi, da niko ne zna ni ko su ti ljudi, da se neki zakoni vrate. I da se to, da krene jedno, kako da kažem, prosvetiteljstvo kao nekada, jer nacija je jako neobrazovana, nažalost, nisu ljudi krivi, nemaju obrazovanje, ne znaju da shvate prevaru, ne mogu da otkriju manipulaciju, prevaru, videli smo ovih godina kako je to bilo, i to treba prosto da radi neko sivo lice koje nije ni slavno, niti ga briga da se slika, da se odradi jedan kopački posao. A svi ti koji žele slavu u politici, ajde tamo u Hollywood, pa tamo snimaj filmove. Htio sam ovdje te pitao, to se stavio i u najavi naše emisije večeras. Naravno, pozdravit ću sve koji su tu, treba da ima gužva, velika ljudi, mnogo ljudi nas gleda. Meni je žao što ja neću moći posle 10 i 15 dalje duže, jer danas... Moći ćeš do 10 i 30, mene ne interesuje. Minimum. Ne, pa nisu ovo emisije, pa onda nisi došla... Onda mi ti pozovi taksi u Pećmure. Nisi došla negde tamo, došla si u bunkir, znaš gde si došla. Lajkujte video... Reći ću vam kada budete mogli da postavljate pitanja u chatu, podelite ove video, šlogirajte algoritam, kako ja kažem. Šlogirajte. Svaki vaš like je jedna suza Klausa Švaba. Nema on suze. Ne, ma ima. Plače, ne, on ima samo bale. A, dobro, svaki like je jedna bala Klausa Švaba i suza Bill Gatesa. Ovako. I jedan... jedan salto Jeffrey Epsteina koji... Ovaj drugi već ima suze, jer je ovaj je afektivni nekrofiličar. Tako je. On ima suze. Napisao sam u najavi ovog videa šta ja mislim da je jedan od naših najvećih problema. I kada to kažem, ne mislim samo na Srbije i Srbiju, mislim na sve ljude i Srbije, bilo koje vere, veroispovesti, i regiona, iz bilo koje zemlje iz regiona, uključujući čak i Bugarsku, tu i deo Grčke, onaj srpski deo Grčke, mi smo vrlo poznati po tome što volimo da kažemo, ali neće to kod nas. Evo ono se pojavilo tamo, ma neće to kod nas. To će za 10 godina kod nas. Mi smo sada dobili slučaj da se nešto desilo kod nas, što se dešava u Americi, a mi smo govorili neće to nikada kod nas. Mi smo dobili globalnu COVID agendu koja se desila kod nas, vrlo glasno. Mi ovdje imamo premijerku koja je ovdje otvorila kancelariju za 4. industrijsku revoluciju Klausa Švaba. Neće to kod nas, hoće to kod nas. Svaki put kada Srbin izgovori neće to kod nas, 2 puta se nešto desi kod nas. Dokle ćemo mi da na taj način potiremo da smo i mi uključeni u globalizaciju od strane elitista i da pokušamo to da smetnemo sa uma, a kada će trenutak krenuti prave borbe, jer vidimo da su ljudi čak i spremni da prećute nenormalnu inflaciju,
da nemaju leba da jedu, a da ćute. Pa isto je bilo tako sa ovom strategijom biranja tih psihopatoloških likova u visoku politiku, kad sam ja rekla da je to 50 godina unazad već strategija napolju, isto je bilo, nije to kod nas. Da bismo posle nekog vremena prepoznali da je upravo to kod nas, da se što je narcisoidniji, što je bolesniji, što je zavisniji, što je više iskompleksiran, da ima veću šansu da uđe u politiku, jer to strani upravnici tako i traže. Že sve je to na kraju došlo. Ono što je jedino, ono što valja u našem narodu i u ovim narodima okolnim, pošto smo tu vrlo slični, to je ta neka nagla erupcija koja je nepredvidiva i koja zaista može neke patološke procese da zaustavi. Kod nas se to desi. Ali to su oni skokovi. Oni, ja sam to pričala, to je kao ruski Oblomov koji spava se i onda se probudi i ubija. Odnosno onda lomi po kući, udara i već sve kako ide kad dođe taj ekstrem drugi. E to se kod nas desilo i onog 7. jula kad smo svi izašli, kad su nas tukli ispred skupštine i gazili hamerima, ali tad je Srbija ipak nešto prekinula. Znači sve je ovo što ti kažeš, sve je to došlo već kod nas, u naše malo misto, sve je to već došlo, ali jedino što je sada razlika od ovih raznih trpećih konformista koji već žive po tom šablonu dugo, to je što je ovde neka nepredvidiva reakcija može to da otera. U nekom trenutku se to desi naglo, brzo i neočekivano. Za one za koje je to program, koji žive po tom programu, jel? To može kod nas uvek da se... Ovde uvek ima nade, kako da ti kažem, to ti je kao kreativni skok u šahu. Igraš sa računarom i on te pobeđuje zato što je bolje programiran. Ali ako učiniš onaj neki kreativni skok koji nije u programu, gotovo ti si pobednik 100%. E, to je jedna crta u našem narodu koja je jaka. To je violentna, agresivna, ali kreativna crta, koja u nekom trenutku može sve da sruši. To ja se držim te teze. E pa to, mi smo, to nam je jedino što nam je ostalo. Mi smo takvi ljudi da ćemo lako da zajebemo naših sunarodnika. Znaš, ovde se kumstva prodaju za sitnu lovu. Ovde prijatelji prevare prijatelje, ne može čovjek da veruje kada to čuje. Ali to u našem biću nam daje garanciju da će ovi koji god da vode državu, sa kakvim god elitistima da imaju ugovor, na kraju da zajebu celu priču i da ih ispale nesvesno, jer je urođena korupcija. Urođeno je ono, kradi dijamante po Francuskoj. U našem duhu postoji nešto, u našem biću, da, postoji ponos. Ti si pobornik te iskonske autoregulacije. Ma, ja mu dođem nešto kao, da kažemo, moderna crna ruka. Evo, ako ćemo tako da crna ruka, to je ozbiljna priča našoj, da. Ti znaš da ja nisam neozbiljan. Ali inače, hoću samo da kažem da te svi živi pozdravljaju u četu. Hvala, dragi narode, znači nema botova, dobro je. Ovo su dobri ljudi i pametni koji su nas slušali 3 godine. I ona, evo, i Mita moj, kaže, možda ću uskoro, kaže, morati da posetim profesor Kualičković, on je mladi jedan dečko koji radi kod mene kao administrator, moj prijatelj i saradnik. Vrata su ti uvek otvorena, znači imaš preko veze, Batice, to znaš za sigurno. Hvala ljudima koji nas prate. Zahvaljujući tome smo ostali živi dok je bilo ovo maltretiranje. Mi smo najviše učinili da ljudi prežive, da jednostavno prestanu da se boje. Meni je toliko njih prilazilo, kažu ja sam teo da skočim s balkona, nisam znao da sam ja lud ili oni ko je lud. Rekao, samo gledaj da je program i drži se. Na šta ja mislim? Znači kad je bilo ono, ne smete da pevate, zatvorite prozore, smo mi rekli otvorite prozore, vrištite i sve snage. Ja sad redovno objavljam na društvenim mrežama, samo objavim sliku. Ne, sajt je odličan. I napišem samo, ne zaboravite šta su radili u in memoriam, in memoriam, da bome, jer mi brzo zaboravljamo. Tako je, ne, ovo ne sme da se zaboravi, mislim, mi smo sada tu... Mm-hmm. Koji će na to da podsjeća. A neće da se to, to će, vidjet ćeš kada, za sad je još lomljanje, da će da Fauci padne, neće, šta će biti, ali vidjet ćeš da će ti protestanti prvi da traže novac i odštete. I evo sad već kreće. Da. Za posljedice nus pojave dobijaju polako pare, odštete. Da, nije da, sve da, u, da. U parama najmanje, živote ne možeš vratiti. Da, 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 ali će to da dođe do Srbije. I to će da dođe do Srbije. I to. Pa svi oni koji su nam se smejali, ha, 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 he, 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 kad će Nirnberg, kad će ovo. Ljudi, doći će takav obračun. Nirnberg je ovde već.
Pa do bome, pa do Ja bome. kažem da je Nürnberg njima što ne mogu da hodaju bez pratnje policije ulica. Tako je. To je Nürnberg. Gde je taj sa tri slova u imenu, ne može više da se pojave nigde. Ma nema ga, bre. A neće ni Izrael da ga primi, znam provereno. A što bi ga primio? Pa neće da imaju sa njim ništa. Kad sam rekao neće ništa da se desi, mi imamo na Astalu, što bi rekle moje lale, svakojake agende koje su spremne. Ali imamo situaciju, na primjer, da su ovdje, primetio sam i pišem i dosta ljudi koji se bave poljoprivredom i stočarstvom, kažu, Mario, je li moguće ovo što se dešava na severu Europe, misleći na Holandiju, misleći na ukidanje stočarstva, zemljoradnje, zato što eto, to navodno šteti životnoj sredini. Ali u Holandiji je došla situacija da su poljoprivrednici uzeli vlast, uzeli senat. Ti ne znam da si ispratio kad su prvu fabriku Bill Gatesovih insekata zapalili. Ti mrtvi, mirni Holanđani zapalili su fabriku farsiranih bubašvaba koje je trebalo da kupuju u samoposlugama. Ja uvek kažem da smo mi pričali 2015. 2016. Evo ti i ja. Opet, ja volim da se vraćam kroz vreme. Mali bi bolji imunitet odbrane. Ne, ali kažem da smo 2016. pričali i da smo rekli, e, vidite, Bill Gates je na TED Talku 2015. godine pričao da će biti virus. Mnogo bi bila drugačija priča. On je pričao 2002. treće. Tako je, mnogo bi bila drugačija priča. Mi sada imamo prostora, dokle god se emitujemo, da pričamo unapred, da pričamo unapred šta nas čeka. Znači, niko, ni ti, ni ja, nismo pogrešili ni u jednom, ni u jednoj tvrdnji šta nas čeka. Sve se ostvarilo. Pazi, nismo imali sve dokaze, imali smo intuiciju, kao i svi duhovni ljudi imali smo intuiciju. Svi koji su duhovni osetili su prevaru. Ne mora da ima dokaze, samo oseti, posle će doći dokazi. A posle su došli i dokazi i znanja i ono što su mi kolege davale u Francuskoj iz medicine i sve ono što smo pričali. E sad, da treba da kažemo ljudima šta dolazi. Ljudi, spremite se na programe satanističke koje će i dalje da rade sa našom decom. Na daljini se to jako sad lako radi. Biće i Bluebird, i Artičoke, i Monarch, i krvavi rituali, i biohemijski programi. I sve će to da bude. I dalje će to da bude. Spremite se na to da kod naših seljaka, ja sad skačem s jednog na drugo, ali to je da brzo kažemo, spremite se da kod naših seljaka kupujete sir, ajvar, hranu i tako dalje, jer će Davos početi da stavlja messenger sastojke u hranu i u mleko, to će uskoro biti. Da, počeli biti. Su da vakcinišu već kraja po Americi. Da. Biće to u hrani, tako da se na vreme svi obezbedimo da nađemo neku vezu sa našom poljoprivredom. Hvala Bogu, imamo takvu zemlju, to je sreća. I da nam donosi, koliko smo mi bili deca, u moju kuću uvijek dolazio seljak, donosio sir. I to onako, u kaci, znaš, što sam ja morala da u Lidlu ili u Maxiju da kupujem, nema potrebe. Znači, na to se spremamo. Spremamo se na nastavak, oni će dalje, Maltuzijanci dalje rade. Jer, znaš, kad se dešavaju ove stvari, uvek ljudi pitaju, a šta je cilj toga? Znaš, kad su radili, šta su radili, pa mislim, bolesni pa, ljudi cilje, imaju... Prekinući te, cilj je taj koji su ostvarili do sada, da je na Zemlji, našoj planeti, bila okrugla, ravna, troglasta, kako god, izvršena već depopulacija. Jeste, jako velika. Znači, jako velika depopulacija. Nas bi trebalo da bude 12 milijardi, dakle, a ima nas 7 mnogo ili 8. Mnogo ljudi je umrlo, da. I nije rođeno. Mnogo ljudi ili nije rođeno, da vome, tako je. E sad, upravo u toj liniji i objašnjavamo. Znači, Maltuzijanski program, ja kad sam pre 6-7 godina prvi put rekla Robert Malthus, ljudi ne čitaju više, nemaju pojma ko je Robert Thomas Malthus. Znači, Maltuzijanski program se nastavlja. I redukcija se vrši, ne samo experimental gene treatment, to je ovo što sad radili, to je sad puklo, sad moraju da nađe nešto drugo, klimatske promene, znači to isto, ovo što rade sa klimom ubija ljude, starije, bolesne, samo ide. Znači, to što oni kažu klimatske promene, kobajagi, zadesilo nas se, nije, to je ljudska ruka radi. Klimatske promene, lažni serumi koje daju, napad na gene, to smo vidjeli, zatim zatrovana hrana, trovanja iz vazduha, ljudi su smatrali da je to priča, dok ja nisam rekla, pa Cija je priznala da je celo jedno selo u Francuskoj trovala iz vazduha.
priznali to ljudi. I 65. su svi preživeli, dobili odštetu. Znači, i te kako se radi, ljudi. Sve plus ovo što sad rade. I na kraju postoji i program suicida kod dece. E to ti je ubijanje u jajetu. To je najstrašnije. Starci onako umiru. I mi smo već matori. Ali ti kad učiniš da se deca masovno ubijaju, pa ti i time praviš redukciju stanovništva. To jeste sad monstruozno doći i na tu asocijaciju, ali ljudi, i to je program maltuzijanizma. Znači, sa svih strana bodu, sa svih strana stežu. Evo sad je ovaj Mellows rekao, valjda je tvoj sajt to i preneo, ja sam to vidjela ranije, kaže pa za 80% moramo da skratimo populaciju. Mnogo ih je. Mnogo je na planeti. Znači sad ide i Harari, i Stefa, bombardovanje, i tsunami, hrana, ratovi, eksperimentalni tretmani i suicidi. Kažu, indukovani suicidi. Tako, kažu pirinač izaziva klimatske promjene. Kao ukinite pirinač. Da, ukinite pirinač znači stotine miliona, ako ne milijardu mrtvih. Hranu ljudima, pa da bome, pa to je to. I to je i dok to isto. Ljudi shvate, to je tih monstruma, pa to je nagon smrti, to je uvijek postalo. Ali šta je, ali i njih nema mnogo, ali trenutno su, dok ne padne ovaj totalno dolar, oni su trenutno drže u svojim rukama. Evo, drže Svjetsku zdravstvenu organizaciju, šta ćeš više? Šta, o čemu pričamo? Ćeš više. I tu je, znaš i sama, Svjetska klimatska organizacija. Ista stvar. Pa Svjetska organizacija za hranu. Da, da. Svjetska organizacija za ekonomiju. Da. To je sve deo jednog tela koje se zove Ujedinjene nacije. Hajde prevedite Ujedinjene nacije, dobit ćete globalnu, da. Jednu globalnu vladu, ljudi. Da, da. Daj da se ne zezabiš. S tim što društvo naroda nekada bilo malo drugačije koncipirano, ali ta totalitarna grupacija, jedna mala, ja to Davos je sad glavni, ja to zovem čarobni breg, jel to je kao po Thomasu Mannu. Njih je uvijek bilo, od kako je sveta i veka, samo nisu bili ovoliko agresivni. I uvijek su bili skoncentrisani sa bankarskim krugovima, to se zna, jel? Međutim, medicina je od negde od Drugog svjetskog rata uzeta kao taoc. I evo sad imamo sa medicinom, jer su shvatili da je najlakše ubijati preko tih medicinskih stvari. I to je jedna familija. Farmakomafija, bankarski sektor i ove razne prostitutke koje ne znaju šta rade, ali mentalne prostitutke koje oni postave da vode. I to je centar zla. To je centar zla. Trenutno je to Davos i ta grupa multinacionalaca koji nama u osnovi nisu potrebni. Šta će nama multinacionalci? Šta će nama hrana njihova? Kad tako čovjek razmišlja. Mi imamo sve ovdje u Srbiji. Srbija je jako siromašno društvo, ali je bogata zemlja. I mi sve ovdje imamo, znači to hoću da kažem ljudima, može da se izbjegne, to treba samo da znate, nije u pitanju nikakva paranoja, u pitanju je realnost, realitet, jednostavno se radi punom parom redukcija broja ljudi na planeti, da ćete ući u pokojnike i ćete ostati živi, to od vas zavisi. Ali hoću da mi odgovoriš, ako, a možeš sigurno na ovo, da li je onda u suštini rat, kakav god bio, deo depopulacije i ide u korist plana depopulacije. Uvek je rat bio. Kogod ga vodio. Bili mi, bili ovi, bili rat Rusi, bili Ukrajinci. Rat je uvek bio nastavak smanjivanja broja ljudi i to se obično i dogovore da toliko i toliko mora da izgine i onda počinje i ovo na novo maršalo plan. Znači, fazon najzdravijih muškaraca iz društva. Da. Ali jedino što je neočekivano oko tih programera, to je da posle rata dolazi, kad naravno se desi da razni izginu, pa vidi kako ginu ovi ljudi, jedino što se desi to je da posle rata dođe do nekog čistilišta. Ipak se neke nove vrednosti i nešto se ponovo, prosto imanentno je to da posle nagona smrti neki nagon života proradi i nešto se posle ipak promeni. Ipak se nešto promeni, bez obzira na sve, ipak se nešto promeni. A rat je uvijek bio nastavak reduciranja stanovništva. On izbije iz raznih razloga, iz raznih, u stvari iz različitih uzroka, ali faktički ide na tu, ide na tu stranu da kad se prave građanski ratovi, bankari koji su pravili građanske ratove namjerno, oni su uvijek razmišljali o tome da smanje
to je njihova bila zamisao da smanje broj ljudi. To je bilo njihovo, jel? I da naravno napravi se trgovina oružjem, ovim onim, da zarade, to se zna, to je nus produkt svakog rata, epifenomen svakog rata, ali između ostalog i o maltuzijanskom programu su vodili računa, a to je da određeni broj ljudi mora biti eliminisan. I posle ratova je uvek dolazilo do preporoda, do nekih novih perioda, optimističkih i tako dalje, ali posle silnih grobalja, jel? Posle prerija, gde vidite krstove, gde su grobovi, gde su ljudi nestali. Tako da je rat uvek služio za to. Koliko, sad naravno, ljudi ratuju iz različitih razloga, ali uzrok je bio obično to, jel, bankari naprave rat jer im je potreban da bi zaradili, da bi trgovali i da bi smanjili broj ljudi. To se uvek radilo. To ne znači da onaj heroj koji ratuje, da on o tome razmišlja. On ratuje na drugom nivou, ali onaj primarni uzrok je bio između ostalog taj, toliko će tamo izginuti, toliko će tamo, ovamo ovo, ovdje čistimo teritoriju, ovdje naseljavamo, ovdje Maršalov plan, ovdje ćemo imati ovo, ovdje kupujemo ono, to je uvijek bilo razmišljanje. Ne, ali vidio sam kroz šet se nešto spominje, neko piše monarh. Kakav je to? Monarh je program, čija? Mind control program. A iz čije kuhinje? Pa to je bila Central American Agency, da, ali da budemo iskreni, mind control program su radili i sovjetski Morozov, Lunc i Snježnjevski, i tekako su radili, samo na drugi način. Jel? A američki mind control je bio najprofesionalniji, su najbolje psihijatre uzimali za to i naučnike, nažalost, koji su pristajali da rade, bili su jako dobro plaćeni. I to je bila ideološka borba protiv sovjetskih špijuna u ono vreme, sa drogom istine. Monarh je program koji se uglavnom oslanja na krvave rituale, koji arhetipski u nama bude velike strahove i užase. Svi mi to imamo u našem nesvesnom i individualnom i porodičnom i kolektivnom i ide se na to. I to je to je ovo što rade sad nad decom. I to može daljinski da se radi jako, jako lako. A artičake i bluebird su više, tu ima elemenata raznih biohemijskih programa, ali pošto je naša energija jednorodna, mentalna i fizička u suštini, onda se osoba pripremi prvo raznim drogama, tad je bio LSD, jel tako, sad imamo neuroleptike i druge droge i tako dalje, a onda se radi mentalno. Ali mentalni krvavi rituali koji pogađaju dubinsku ljudsku psihologiju, to je specifičnost ovih programa i to se danas jako lako radi daljinski, ne mora više čovjek da bude ni u zatvoru, ni u bolnici. A početak toga je senzorno lišavanje, sensory deprivation, kako su oni to zvali, fizičko i mentalno. I to je upravo ono što su radili u COVID operaciji. Znači, ne smeš da izlaziš, ne smeš na sunce, ne smeš da dotakneš drugara, ne smeš da ga poljubiš, to je bilo fizičko i psihološko, senzorno lišavanje, posle koga, posle dužeg vremena, ljudi bukvalno izgube sav reper i polude. Ove Cameron i Hep su radili mnogo strašnije eksperimente vezujući ljude u kaveze, pod vodu i tako dalje. Oni su svašta testirali, kao i nacisti po logorima. Znači, Monarh je deo, jedan od programa, osim Bluebird i Artichoke, Mind Control Search, sad se kaže, ne kaže se više ultra, ali svaki ima 120 podprograma, ima svaki alfa, beta, delta i z. Delta je vrbovanje agentura i tako dalje. Ovi su reprogramiranje ličnosti i alfa i beta, to je mešano. A z je program indukovanih suicida i gajenih ubica. To je specijalan program. Opet ću reći, to je neurološki program. Opet ću reći generacija od 96. pa ne znam dokle je generacija z. Mi koji smo rođeni između 81. i 96. smo milenijalci. Pre toga ide Generation X i ide Baby Boomeri i onda imamo Y. Čitao sam neku studiju, Britanci su radili, kaže da tek ova generacija rođena od 2016. na ovom će biti vrlo problematično. Oni njih iz ovog generacija pahuljica. Pahuljica. Da, zato što su... Crvenka pa. Da, bukvalno tako. Hoću da pozdravim naravno Miloša Dimitrijevića koji mi je poslao sada poruku, pozdravlja i tebe, mnogo veliki tvoj poštovalac i naš Miloš je bio ovdje gost pre dve emisije, možete to naravno da pogledate. Vi sada krenite da postavljate pitanja profesorki. Ja imam još malo jer... Ma, pazite, slušajte, svi gosti 3 sata minimum,
Mila kaže mora da ide. Samo mi reci ti si broj... 10. A, ja sam rekla bratu 5. Ja ne bih završavao ovo do ponoći, ali eto, Mila hoće da ide. Ne, hoće da ide, neće, Mila, više, nego hoće kaže, neki ne drugi da je ovo. Kaže, ne mogu više kod ovog Marija da izdržim, hoću ne, da ne, idem. Ne, još imam, evo, vidi, neću ne, ja, ne, neću ja bi ostala vremenski. Koliko, da ne putujem, ne, ja bi ostala. Ne, vremenski, ali ćemo da ispoštujemo tvoje vreme. Samo da kažem, da, okay. Srce, broj 10. Ovaj, ovako, sad ćemo da vidimo šta će Mila da kaže. Aha, dobro, evo, ja ću uskoro... Brzo ćemo, evo, tu, evo, tu. čuje, Buraz. Kaže, dobro. Ovaj, vidim da su smenili ovog Imrana Kana. Čuju nas, dobro. To su... Uđite, ljudi! Da. Uđite ovdje, neka samo uđe, pošto me prati na put, neka samo uđe. Ja sam još tu. Još... Kaže, Svetski ekonomski forum naredio vladama da hapse građane koji čitaju lažne vesti na internetu. Svetski ekonomski forum... Jel oni su ministarstvo istine, je da, tako? Da, Amerika je osnovala novo ministarstvo istine. Tako da, ovaj, da kažemo, sa te strane vidimo kuda ide sve ovo, čak i kod nas. Znači, nije to tek ono tako se desi. Ne, ovdje će sve da prodre, ali neće sve da se... Primi. Primi, tako je. Upravo to. To je kao u COVID priči. Sve je prodrlo, ali onda onaj nagli, znaš, onaj nagla oluja koja je krenula i grmljavina, 7. izlazimo i kraj. Tad je kraj bilo tog mučilišta. Sad ide druga. Sad idu druge metode, druge strategije, druge taktike. Imaju oni sve to razrađeno i ovako i onako. Svaka će propasti ovde, ali će dotle biti nekih žrtava. To je neminovno. Ajde da krenem da čitam pitanja, ljudi, znači pišite, postavite pitanja, sve čitamo. Evo, bar 3 mogu. Mogu 3. Samo mi pišite pitanja, znači do 22 i 19, Mila je ovde, nećeš zakasniti, ne zatvaraju se granični prelazi. 19, to može, neko sad je već, da. Što? Samo da vas zamolim, jel možete samo otvorite vrata da on vidi? Ne, tu sam. Ne, uđe, sve, svi su za sigurnom, sve je pod kontrolom. Nije ovo Texas. Da. Go je pitao, Go, ne znam zašto, da li si Go ili nisi Go, ali Go je postavio pitanje... To kad naši kažu, ne kažu let's go, nego let's go. Trebali masovnog ubicu oduzeti roditeljima? Dobro pitanje, jer to je pitanje koje je asocira na ovu otimačinu dece. Da, socijalni centri uzimaju dobrim ljudima, a ovo pitanje je pravo moralno pitanje. Na to treba da, dobro je postavio pitanje, uzimaju od roditelja koji su emotivni, afektivni, siromašni, ali emotivni i afektivni, otimaju decu, a od ovih monstruma ne. Odlično pitanje. Pa to je retorički odgovor, jasno. Da. Samo, mislim, to nisu očigledno ni roditelji normalni, prema tome, oni su se oduzeli sami od sebe. Da, skučili smo jednu temu, sam me podsjetio ovdje, podsjetila Dragica Gravora, kaže, šta misli kako će se završiti rat u Ukrajini, mislim, ali nismo se uopšte ni dotakli te teme. Pogledaj koliko ti i ja možemo da obradimo temu, to je nevjerovatno. Da. Pa mi moramo da napravimo jedan maraton jednom do jutra. Da 12 priča. Sati. Nego, znaš, kad si me pozvao danas, ja sam znala, nisam htjela da odlažem, znala sam da imam to putovanje. Ti si imala dosta... A ja kao i svi ilegalci putujem noću. Bila si svuda, ali ja znam da je tebi najmilije da dođeš. Pravo da ti kažem, zbog one COVID operacije, zaista... Ma i mimo toga. Ja mislim da je bunker tvoj dom. Tada sam shvatila da smo ovdje jedino govorili istinu i tu mi je zaista bilo najprijatnije. Ukrajina. Čujem. Pa završit će se rat, bit će mali... podeljena, ovaj će da beži, ni on mali, on jedna bitanga, lopov, bitanga, i bežat će i ostavit će ga i oni koji su ga promovisali. Evo sad su mu Amerikanci već rekli, idi u ofanzivu, ako sad ne uspeš, ne možemo ti više pomoći, znači spremaju ga na to da neće uspeti. Tako da je to tragedija, a eto i tu je reducirano toliko jadnih ljudi koji su bez veze morali da ginu, ali završit će se i posle tog će ići neka sasvim drugčija obnova i eto, to je ono, iz pepela se, iz te strave i smrti i pogibija će se ipak roditi neki drugačiji svet, ako makar to imamo za racionalizaciju. Piše, pita Rubus, ovo neki Rimljanin, Rubus Caesius, kaže, kako da se zaštitimo od programiranja uma, a to smo pričali u jednom od podcasta, ti i ja, da li može neki savjet, da li je dovoljno kritičko
razmišljanje, ne, mislim, ne, ne, na ovo globalno programiranje? Ne, prvo, nužno je prvo znati šta je taj alfa, beta, delta i z program. Ajde, jednom ćemo to detaljno, samo neurološki da objašnjamo, jer ovo sad smo pričali generalno. Ali ja bih rekao, ako ste već ovdje na ovom programu, na sigurno ste, otprilike. Tako je. A to je znači jedno, to da se do kraja objasni šta tačno rade, kako se zaštititi. Morate ljudi, pored toga, ja sad govorim, pored znanja, najbanalnije stvari, jako važna fizička kultura, vežbe disanja, jačanje sopstvene svesti, imuniteta, ne dajte se onaj, ako ste integrisani, jaki, sposobni, ništa vam ne mogu. Ništa vam ne mogu. Kakvi virusi, kakva čuda, evo ja sam ležala, sedela pored svih tih bolesnih, ma ništa mi nije bilo. Ovdje smo tri godine sedeli, koliko nas je bilo? Ma nema zaraze. To je mentalni identitet je neverovatno jak. Šta više, Marta je i ruska medicina o to, ma kako, to je sve, pa to je, mislim, virus, to je priroda, živimo sa prirodom. Ruska medicina je neverovatno jaka i to vežbanje mentalnog imuniteta, ne samo fizičkog, je strašno važno. Ali ja uvek insistiram i na ovim banalnostima, ljudi se prepuštaju, ne vežbaju, moramo biti u fizičkoj spremi. Znači, neću da kažem, živite kao vojska, ali budite izvežbani, budite, našto su važne vežbe disanja? Vežbe disanja, dubinskog disanja, imate to, da se smiri neurovegetativni sistem, da niko ne može da vas plaši, da vas maltretira, da stvara nervozu, da stvara stresove. Samopouzdanje. Strašno važno. Samopouzdanje ide iz intelektualnog domena, ali govorim sada prosto i fiziološki. A onda objašnja ono što mi radimo kao psihoterapiju, što objašnjavamo ljudima, samo se oslonite i ne bojte se. Ne bojte se, nema smrti bez sudnjega dana, a mi smo tu da objašnjavamo šta hoće da nam urade, ali ne mogu. Ako smo otporni, ne mogu. Prije će oni otići s ovog sveta. Tako pa tako i bilo. Evo, tako gledamo je. Kako tako odlaze. I samo smo rekli ne. I samo smo rekli, samo ne, smo rekli ne. Što bi rekao Bojs je još u 16. veku, samo reci ne. Da ne ispadne da je to neka građanska nova strategija. To je Bojs je 16. vek, kaže, samo reci ne. Bez dlake na glavi, Burazeru, pratim te, gledam tvoje emisije. Da, to je moj brat Ćelevi. Nadam se da ćemo se jednom i vidjeti ovdje u Beogradu. On piše ovako, kaže, jesu li Rusi, Amerikanci i EU dva krila iste priče u smjeru podčinjavanja svojih naroda prema mišljenju doktorke? Covid agenda, digitalizacija, valute, identitet i tako dalje. Ja ću da se nadovežem. Ja vidim da u Rusiji se redovno sprovodi slična ili ista agenda kao što je na zapadu ili u Kini. U Rusiji postoji jedna struktura ljudi, Bill Gatesovih, koja sve ovo vrijeme maltretirala ljude. Ali postoji jako mnogo oni koji se opiru i koji su uspeli makar toliko da donesu, recimo, zakon Dime Jakovljeva da nema otimanja dece i da sada, tek sada, posle ovih drama, kažu imamo našu medicinu, nećemo slušati Svjetsku zdravstvenu organizaciju. Ali dotle, u Moskvi, ne u Rusiji, nego pre svega u Moskvi, Moskva, uvek je to tako, bio je, bili su na, pa znam, tamo mi je deo porodice, bili su na blizu vlasti ljudi Bill Gatesa jedno vreme koji su stvarno maltretirali svet. Međutim, to je sada rasterano, uvek imate jedan sloj onih koji u svim zemljama, pa kao i u Kini, u svim zemljama sarađuju sa tim globalistima i to ne može, to je prosto ta mafija koja postoji svuda, zato ja nemam taj idealizam blokovskog razmišljanja. Ja Rusiju volim, tamo mi je jedan predak, tamo mi živi deo porice, ali ja uvek kažem narodima, nemojmo da razmišljamo istog zapad. Ima ljudi koji se strašno bore i na zapadu. I koji ja sam živjela na zapadu, nisam nijednu od tih satanističkih vrednosti primila. Znači, kaže, zapadne ili istočne vrednosti. Ako si ih primio, one su tvoje, onda si ti satana. Ako nisi primio, gde god da živiš, slobodan si. Tako da, to što mi volimo Rusiju, to je druga priča. Ljudi, bore se na čitavom globusu. Na kraju, hrišćanstvo ne spasava narode, nego samo pojedince. Ja sam to uvek govorila, spašće se, kako Niče kaže, jaki i hrabri u svim narodima. I mi smo, Mario, kod tebe uspeli da u ovoj COVID MK Ultra programu upravo takve ljude iz svih zemalja skupimo. Mi smo kod tebe imali fenomenalno, mi smo imali ovdje ljude koji smo iz raznih zemalja, koji su svi vidjeli, progledali.
Zato sad i prave ove ratove da nas ponovo podele, zavade, da opet bude blokovska zavesa, zid, zid ovaj, zid onaj. Zato se ne dajte, ljudi, svuda postoje hrabri ljudi i u ovom novom svetu neće više biti ni zapada, ni istoka, kao što ga nije bilo ni u doba Svetog Save, to su sve gluposti. Biće samo slobodni ljudi koji će preživjeti i ovi koji su otišli, koji su se predali. Nakon smrti ili nakon života, ništa više. Ima jedno pitanje koje se provlači kroz razne neke emisije, gdje ljudi kažu i stalno se postavlja to pitanje selo ili grad. Ja ću ti reći moj stav. Moj stav je, ja ne bežim. Ne idem iz grada. Mislim da je na selu, kako kažu, pa evo vidi šta se desilo u gradu, klinac poubijao, je li tako, toliko dece. A ono što se desilo u Mladenovcu, to se desilo ne u Mladenovcu, to se desilo u selu pored Mladenovca. Da. Malom selu, ako ima 200 stanovnika. Koje je tvoja ideja uopšte? Ako je reč o patologiji, ona ima normalnu raspodelu gdje god da živite. U malim incestuoznim sredinama jedino što se zna onako ko je kakav i šta je ovdje. Anonimnost je veća po velikim gradovima. A kad je reč o kontroli? Ali kad je reč o kontroli, ako si iznutar slobodan, ništa ti nigdje ne mogu. Ako nisi slobodan, onda si svuda zarobljen. Sad je druga priča, citadela ili brda i planine. Jel? Mi svi želimo čist vazduh, u svetu je tendencija da ljudi beže iz velike gradova, jer to postaje, mislim, to su fabrike, to postaju kavezi. Tako da nam je potrebno svima čist vazduh, životinjice koje volimo i tako dalje. Ali sloboda je u čovjeku gdje god da živi. Da li na selu i na gradu, to više nije relevantno. To je tu i u srcu. Zato sam ja danas rekao, kad sam vozio ovdje, pa sam vozio jednu gospođu, profesorku, i ona mi pokazuje na zatvor. U Kragujevcu neki zatvor. Kao, vidi kako su ga sredili, bolje je nego u školama. Bolje su ga sredili nego u osnovne škole. I onda sam ja rekao, ali ti misliš da smo mi, zato što ne vidimo rešetke, slobodni? Ne. Da, to je pa u ovoj kontroli koja je rađena 4 godine, svi smo bili psihijatrijska klinika pod otvorenim nebom. Mi smo bili zatvor pod otvorenim nebom. Šta je bilo ono drugo nego ono maltretiranje ljudi? Šta, živi u Australiji, tamo ga gaze konjima, ovdje nas ovaj maltretira, ne da da otvorimo usta, tamo nas maltretira, to je sve bio zatvor pod otvorenim nebom. Dakle, to je moj dragi prijatelj, sada pokojni kriminolog Zlatko Nikolić, govorio, kad ga pitaju da li je kriminalcu lakše da se sakriva ili da se preda serijskom ubici, jer on je bio vrstan kriminolog, on je rekao, najgori je zatvor pod otvorenim nebom, jer taj koji beži ne zna gdje će da spava i svuda gleda da mu nisu za petama. Kaže, to je mnogo gore nego da se preda. Tako da, to je to. Zato je sloboda samo unutrašnja. Dobro, ja ću... Pozdravljamo kažem, sve. Ja ću da kažem, pazite, evo, Milo Stano mora da ide, kaže mora da ide, ja ne znam zašto mora da ide, očigledno nešto, neki problem ima, šalim se. Naravno, zezam se, ljudi. Veliko mi je bilo zadovoljstvo večeras da pričam sa tobom, Mila. Hvala ti puno što si bila tu. Meni ostaje da kažem da ljudi, vi sve ovo što niste mogli da čujete do kraja večera, se reto ograničeni smo sa vremenom, u nekom smislu pronađite na nultoj tački. Znači nulta.rs, sve informacije kojih nema u mainstreamu, sve ono što je zabranjeno u mainstream medijima pronaći ćete na našem portalu, gdje, da kažemo, stvarno ćete biti upućeni s informacijama i svaka sljedeća emisija bazirana je u suštini na tim informacijama, makar 50%, što bi rekli Amir Mila. I ja tebi sada se zahvalim i da kažem, ali ovo ne govorim zbog tebe, nego zbog istine kosmičke. To je zaista najbolji sajt koji uzima vesti i sa ruske strane, i sa američke strane, i sa evropske, i sa afričke. Sve vesti slobode su na sajtu nulta. Ja sam rekla prijateljima u svetu, gledajte to, jer tu ćete sve naći na jednom mestu. I svaka čast za brzo ažuriranje, tu se vidi da... A što se tiče putovanja, kao svi ilegalci, putujem noću, da se malo šalim. Pozdravljam sve gledalce i slušalce. Veliki pozdrav, imam prijatelje s Dabome i tamo posebno i u drugim krajevima. Sve vas puno pozdravljam i obećavam da ću doći, eto, ove nisam mogla da odgodim putovanje, da ću doći jednom i onda uopšte neću žuriti do 5 ujutru. Može. Dogovoreno. Dogovoreno. Evo ruka. Ljudi, eto, još jednom, čuli ste, podelite ovaj video, lajkujte,
i vidimo se u sljedećoj emisiji. Naravno, Instagram, Twitter, Telegram, pronađite me tamo za ekskluzivni materijal svakodnevni. I to je to. Prijatno i laku noć. Hvala vam puno što ste bili tu.